Da, jedan je. Vani smo, a? Ta ra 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 ra. Gdje Aleksandar je? Ajmo s tim krenuti odmah, pa odmah u glavu, znaš kako. Aleksandar imao neke porodične obaveze, tako da nije mogao da dođe, ali evo nas Moramo se gore. opraviti jer sam stavio na poster najavni da će biti i Jeste, on. Aleksandar evo nije mogao dođe, imao je neke porodične obaveze zbog kojih nije mogao da dođe, ali eto, bit će prilike. Ima bebača sada. Da, čestitamo čoveku, Čestitke. jeste, ima bebu, čovek postao je otac, svaka čast. Da, evo, prije ulaska u samu ovaj sam podcast, ja mali lako, u biti shout out, odnosno podsjetnik gledateljima, Q&A, pretpostavljam da će biti dosta dug, to je u biti Martin će moderirati pa ćemo vidjeti ovaj, ali u tom dugom Q&A-u onaj ko postavi najbolje pitanja, to ćete vas dvojica procijeniti koje dobit će ovaj lijepi Logitehov miš koji nam je omogućio naš partner Links, pa evo, imate tu čast da odlučite kasnije ko će dobiti ovaj miš, ali to o tom potom ima još vremena. To sam namjerno sad na početku naveo da ljudi postavljaju još pitanja na Patreon za početak, onda gdje postavite, bit će pročitano, ako ne budu pročitano, Martin je kriv i to je to. Jel' tako, Martine? Nije Simke tu da ga kriviš. Da, nije Sinke tu, pa evo. Šta, kako ste putovali, šta imaju? E, dobro je, Ratko, drago mi je, 2 godine nisam bio u Zagrebu. Mnogo mi je lepo ovde kada dođem u ovaj vaš lep studio. Vi imate ovde prostor, ono, hangar od 100 kvadrata, najveći studio. Ti Mada si prvi danas, puta znaš, ovdje, ti si repturski nisam. Mislim, ja sam u podcastu, nisam u Zagrebu, ali danas gdje god smo putovali, nismo uspeli iz prve nigde. To je Da. najbolji deo priče, da. Dobro, to kao kad ja krivim Martina za pitanje, tako ti kriviš Tešu za krivu navigaciju, tako nešto. Ma ja to pogledam na Google Mapsi, je vidim. Da, i Odem u Google je drugi kriv. kraj. Google je kriv, to da je kineski Google, onda bi možda Da. funkcionirao bolje. Šta ima u ovoj grupi Reptile, ti si tamo bio aktivan, On je vrlo aktivan u grupi. Bio Bio sam, si, da. više nisi. Prošlo vreme, izašao sam u suštini kad je bila na vrhuncu ona priča oko Badžuna, zato što je postala ta jedna tema dominantna, ali eto, verujem da ćemo pričati o tome, tako da ćemo prolongirati za kasnije. Pa da, doslovno koji god gost doće, bude to pitanje. Pa... Prvo, Banđur je vrlo onako kontraverzna ličnost. Ja tu nemam mišljenja, ja sam agnostik po pitanju Bađuna. Zašto? Jer nisam ispratio iskreno u dovoljnoj meri. Meni nemoj, sipaj duplo čoveku, on će Ajde, umjesto daj mene da čašu pije. samo da koči. On pije umjesto mene, pošto kao što znate, ja ne pijem alkohol, ali Kad on... ćeš ovaj promijeniti tu? Ma da, Slikaj ga samo tako dok drži i onda napiši on ne pije alkohol. Da, ali on pije duplo umjesto mene, evo Ajde može. da mu nazdravi čovječ, onda bar. Ajde, Ajde. nazdravite. Ajde, ja ću sa ovim da nazdravim. Dobro, sve da, nije da, moja živio. voda, reda radi, Živio. evo. Živjeli, živjeli. Taram. Taram. Kakav je viski? Meni je dobar uvijek. Ja sam zadovoljan. Sponzor je uvek najbolji. Da, Ja, zamisli u slučaju. kod tebe da je podcast drugačije koncipiran, da su doveli recimo, ne znam, nešto levo, neki iced tea da bude sponsor emisije i da ti moraš onako celu emisiju iced tea da piješ i onako da ga držiš i kažeš uš, što je dobar, ja ovo cepam po litar za emisiju. A znaš, imamo sreću što nam niko ne govori taj, kako se to kaže, product placement, niti neki marketinški obraz. Niko nam neće reći da moramo reći da je nešto Nemate to. Jednostavno konzumiraš i to je to šta... Ako Da. nekog treba To hvaliti, je po... nas ne košta ništa, da. Da, Ti pa naj, možemo tvoj definitivno. deo da To ćemo odradimo. mi sad nakon par čaša ćemo onda hvaliti šta god treba. Hvalit ćemo Sinketa za ovaj dizajn studija, Što, za, Sinke je kako si majstor. rekao, hangar, ono, jel? Ne, Sinke je majstor. Sinke je ovo napravio, ovo izgleda svetski. Ovo, bukvalno, pošto pratim sve živo šta ima na YouTube-u, na celom prostoru bivše Jugoslavije, niko nema ovakav studio. Ovo je Ne, stvarno pohvala ti, svetski izgleda. da. Ovo Sinke, stvarno izgleda kao ono... A nemaš više ono što si poklonio Avi Karabatić, ja. Da, ne znam, neke stvari su nam i odnijeli, neke stvari smo poklonili, ali puni se, znaš šta, malo pa se nešto novo postavi. Sad ne znam, neke stvari se nekad maknu, vrate, nemam pojma sad po kojem principu, ali ono... Zapravo ja najmanje, ja pričam s gostima da najmanje gledam šta je novo, šta nije. Jeste vi razmišljali šta staviti kod sebe, ono malo da Ne možemo, promijenim? Zašto je naš koncept... Ovo je koncept dnevne sobe i tu treba da bude onako natrpano, toplo i to. Dok mi imamo onaj neki minimalistički koncept sa onim zidovima i zbog toga bilo šta ako bi stavili, bilo bi suvišno. Tako da zbog koncepta studija mi Pa ne možemo promijeniti ništa... koncept, evo šta Pa ti... ne, znaš šta je fazon? Vi imate koncept dnevne sobe, a mi imamo veličinu dnevne sobe. I nama pored stola ne stane tu ništa, generalno. Koji su drugi voditelji, osim vas dvojica, E, tu je, Aleksandra? ovako, e, tu je Aleksandar, tu je Nemanja Oblaković, evo da ga predstavim. On je momak, eto, trenira,
Ti ćeš udarati krušku ako bude. E, ne. E, Urs je razbio krušku, vidi. Razbio krušku? Da, vidiš kako je ispuhana, pukla vam. A, ne, već. A sad smo na godišnjem, to će sad nakon godišnjeg će se opet nova doći, pa onda. E, on je tu dečko. A, na jesen. Da, da, da. Na jesen, on trenira. Ja navijam, znaš, ono sa Čekićem da udaram, Čekićem. Pa zabije se. E, to je bilo dobro. Da, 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 malo da promijenimo ovaj već dosadno. A, već je kliše ovo kruška. Da, treba Čekić i sad će neko drugi čut pa će nam ukrasti devi, jebi ga, da. Nema veze, to sam već spominjao. Nastavi, ajde. Tu je, bio je do skora jedan kolega Ognjen, on više nije tu, on radi sad u drugoj produkciji. Ali pa to je transfer neki bio, šta? Pa da, mi smo imali više transfera. Marko Jeremić transfer u BN televiziju. Bio je jedan kolega mlađi, Vukašin, koji je kratko kod nas radio, koji radi za Arenu. Onda imali smo skoro transfer iz Balkan Infa za jedan YouTube kanal. Mislim, za jedne dnevne novine u Srbiji koje imaju YouTube kanal. Jedan kolega krenuo da radi. Tako da, u principu, ono, mi smo na neki način rasadni kadrova, ali sadašnja naša postava, ja, kolega Oblaković, kolega Aleksandar koji danas nije mogao da dođe i ima četvrti član koji isto bi ti bio zanimljiv jednom da dođe jer se bavi ezoterijom, magijom, paranormalnim i time baš je dečko duboko u tome, Nemanja Blagojević i on je... Trebalo sam njega sasvom pojeska, nije Aleksandar. Trebali smo, ali šta je problem? Trebalo sam ga u Gepekovaj. Ne, znaš koja je fora? Ja i on Gepekovat, kako ja i on nemamo decu i onda nam je ono, u principu, ono, možemo da dođemo, zedemo se. Deca su problem, jedan i drugi imaju decu, jedan i drugi imaju bebu i onda ih je cimati jako, jako problematično. Aleksandar je hteo dođe, ali nije mogao. A ovog Blagojevića nisam ni pitao jer sam pretpostavljao da... Blagojević, to je, šta to je onaj iz Zemunski klan, je li Blagojević? Nije nikad. Uglavnom, on je dobar kolega, on se bavi tim nekim magijama, sistemima, tim. Tako da on bi ti jednom bio zanimljiv, on će jednom doći da... A šta, bavi se proučavanjem ili... Proučavanjem i praksom. Praksom, ono, ufologija, crtanje onih rituala, ono, ono full paket te tvrde ono ezoteričke priče. Ne, pardon, je Spasojević. Ajde ti malo isto, ne daj njemu da te preuzima ovaj. Ne, ja njemu puštam. Ne, neću, ja puštam sad njega priče. Ja sam teši na sve. On je malo stidljiviji, da... moramo malo da ga nateremo priča. Njemu ćemo dati ovaj nekakav za zgibove šipku i to. To kad se ubaci, onda će biti zanimljivo. Da, ovaj. Nešto si spomenuli ovaj da dok se tu da će snimat neke emisije, ono šta snimat. Snimat ćemo. Kako su dogovorili ovaj pa čisto? Tebe. Da, mene. Elvisa Dusparu. Petraka, Ursa je trebao biti, međutim, ostao je na moru. Koga imamo? Gorana Šafareka, Gabudizatora i to bi trebalo biti. U principu ukrali smo sve goste podcastima. Pa dobro, mislim, ali znaš šta, baš to je sam Martin rekao, bilo je 700-800 gostiju, mislim, da. Jebi ga, ovamo. Ako je toliko bilo gostiju, šta da radiš? Ovamo? Šta da radiš, moraš da... U principu, Zagreb je mnogo lep, mnogo volim kad dođem ovdje, mnogo je neko kultura, narod. To kaže ono, kad dođe u bilo koji grad. Ne, Zagreb baš volim. Kako se zove, šta ti radiš, Ratko, pišeš neku knjigu? Evo, nadao sam se kad vas, znaš kao ono, Balkan Info, dolazi mi srijeda, igrom slučaja je to tako ispalo, nije to trebalo biti tako. Kao da će igrati Dinamo Zvezda pa će biti kao naš podjebavanje, ali jebi ga, da. Nema ništa. Prvo Škotska pa Šerif ovaj, ti međusobni dvoboji. Ja ne pratim fudbal, ali ono, ovi Škoti i Šerifnani su baš dušmani. U svjetskom prvaku se sve oprašta. Da. Ja ne pratim fudbal, iskreno, ja mislim to zaglupljivanje naroda, ono, i svi hrvatski i srpski klubovi, da se narod gleda neke ljude koji jure neku loptu na terenu dok političari kradu pare i to. Ja razumijem, recimo, ono što ja volim. Ja volim recimo kad negdje izbije rat da pratim ono svaki dan kao što sam pratio rat u Siriji, rat u Ukrajini, sad ovaj rat na Gorno Karabah, to rat protiv ISIL-a u Iraku, tu ima za šta da navijaš, ima šta da pratiš, dinamično je, dešava se i u krajnjoj liniji... Zbog se navija za koje je to rat, Azerbejdžan ili Armenija? Srbi uvek navijaju za pravoslavce svugde i to je to. Navijali smo u Ukrajini za Ruse, u Azerbejdžanu za ove Jermene, dobro, ajde, ceo svet je navijao, ovi normalni ljudi su navijali za Asada u Siriji, to se podrazumeva, jer ono, za koga ćeš za džihadiste da navijaš, ono, mislim, ali recimo to... Ali to, vidiš, to bi bilo dobra fora da stavio za ISIL, kužiš, to bi bio jedan od rijetkih, ono, da gledaš, rijetki... i suprotno kuta, kao ja no, novinar ISIL-ovac, kao... Ja znam, ajde, neću da kažem, ja znam jednog čoveka, u principu, svako ko je navijao za ISIL je islamista, niko ko nije islamista nije navijao za ISIL. Međutim, ja znam par ljudi
Znam jednog dečka iz Zagreba, dobar dečko, moj prijatelj, koji je u principu navijao za ISIL jer je smatrao da oni oslikavaju kao neku suštinu islamske tradicije i da treba da pobede, što je onako dosta neortodeksna pozicija. Ali recimo, to praćenje ratova meni ima smisla, jer zašto? Ishod ono je realan. Samo nek ti stavi neki naslov tipa zanima me rat, a ne fudbal i kultura. Ne. Ali dobro, ja nisam rat. To će biti klip ovaj, to će biti bit. Ne, ali ja nisam ono... Volim pratiti ratove. Ne, ja nisam... Došao sam u Zagreb zbog rata, kako fudbal i kultura. Ne, kakav rat, ono, ja nemam veze s tim, ja vojni rok nisam. Ali navijate za Zvezdu, ako je ova... Ja navijam za Partizan, a kolega... Pa navijao sam nekada, dok su pobeđivali, sad... Pa sad je ono, kaže, najjači Zvezda 30 godina, nešto sam čitao, nije? Pa nije, ovo ti je, mislim, najjača katastrofa, realno govoreći. Da, srpski fudbal je na jako lošim granama, to je katastrofa. Dobar nam je košarka, dobar je vaterpolo, ja, rukometa, fudbal naš je... Za Transnistriju, kako se zove, Transnistrija, Šerif, jesi pratio Tiraspolje, ovaj, tu pokrenu odmetnutu? Pa jesam, htio sam tamo nekad... Navodno je gazdo Šerifa, stvarno Šerif, ono, znaš, ima Šerif pokrene, kuž. To je neka pokrenu, onako kao... Ja sam upoznao, kad sam bio na nekoj konferenciji, neke novinari iz Transnistrije, nikad nisam bio, nažalost, želim da odem. A kako se zove, ima dva naziva, Transnistrija... Tiraspol je glavni grad, a jedan naziv je ruski, a drugi je moldavski, i sad ono kao... Transnistrija, i zaboravio sam drugi, ali... Hteo sam tamo da idem, zato što sam čuo da je tamo najautentičnije iskustvo u odlasku u Sovjetski savez. Jer u smislu zgrada, simbolike, sve kao da si došao u doba Sovjetskog saveza. I to je nekako jedno od poslednjih tih autentičnih mesta i treba tamo otići, samo ono... Me su bili tu jedni gosti, ovaj, išli su jugom, s ja dijelovima... Ja sam te momke pokušao da dobijem, ali nisam našao broj. Da, s jugom do Mongolije, pa i on ima nekako... To je u biti Sinke sređivao, sad kao razmislim, Sinke dogovara to, pa bi on to možda znao. Išli su do Mongolije, jugom vraćali se nazad i nisu u Transnistriji, policija ih je opljačkala. I onda, i da ne bi slučaj nekom prijavili, otpratila ih je do granice i onda pedala istrivanje zemlje. Ali kakav si čovjek kad pljačkaš neko ko vozi jugo? Da, i koji ošao do Mongolije, vraćaš nazad na povratku ga pokradiš, užas. Ima onaj tip. Nisu da imali nešto novaca, ali ono, znaš, i to je jedino što sam čuo. Ona, u biti gledao sam do ovoga, kako se zbog, Bolden Bankrupt. Da, on je dobar. Gledao sam njega kad je bio u Tiraspolu. On je jedini meni od tih travel youtubera, koga mogu da gledam, a da kažem ono da je okej program. Ovi ostali, to je tako glupo, isfolirano, retardirano. Da, dobro, jebi ga, znaš, kažem od tih međunarodnih, ono, sa vaših prostora, evo, čisto da pohvalim svaka čas ovom Juricu Galići, on baš pravi ove dobre priloge iz Dalmacije, to vidim sad bio u Turskoj, jako dobro čovjek radi, ali mislim na onom međunarodnom planu, to su takve neke gluposti, neki ono luxury travel, neki hoteli, nešto. Ovaj lik jedini radi nešto što bi po ono po nekoj estetici ono odgovaralo ukusu nekog normalnog čovjeka da vidi to. Pa dobro, lik je budala, jebe ga, za početak, a to se cijeni uvijek, znaš, kad neko baš da kogod da ga gleda, znaš da ovaj nije normalan, ono baš. To smo mi razmišljali, razmišljao si ti vjerovatno tako nešto da radiš, ali problem sa svim tim snimcima sa putovanja je što treba mnogo novca i pored toga što treba mnogo novca, moje lično iskustvo je kad odeš negde, mnogo je zajebano da snimiš bilo šta, a u isto vrijeme i da vidiš i da imaš bilo kakvo iskustvo kao turista. A dobro, znaš šta vidi, kada njega uzmemo kao primjer, čini mi se da moraš jako biti komunikativan i moraš ono, brbljavac i budaletina i još znati isprovocirati. A ja volim pričati, ali ne sad baš da više ispričam sa svima, doslovno sa svima na koje naletim da pričam i nešto za, kako se kaže, zagrozaš, špekavam ih. To nisam taj lik. Ali šta ti je to ono, grad ti je grad, zgrade su različite veličine, ali ljudi ti tu daju pečat. Da, ne možeš, dok nemaš neku dublju interakciju sa nekim, preneti to onima koji te prate. Pa da, ovisi sad, ja kad bi to išao, kad bi to radio, išao bi po nekakvim, ko što sam i ono, nešto sam objavljivo videe. Ne, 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 ja mislim da bi ti bio super tim, tu, ja ne mislim da bi bilo loš. Ide po lokalitetima, nekim koji mene zanimaju, znači ja mogu pričat kad dođem karikirano pored nešto sad Turskoj, pećina u kojoj je rođen Abraham, prorok Abraham, znači i tamo kad ideš, nekakva zebancija usput, okej, ali ovo kako on radi, ja mu skinem kapu. Znaš šta on ima što ovi ostali nemaju? Generalno ti kad ti gledaš sve te travel vlogove, to i kad čovjek ima puno toga da kaže, nekako bude usamljenički. Jedan čovjek, kamera, zgrada, predeo, to,
fali ta neka interakcija, živost. Da, ovaj ono, dođe u Indiju, tamo neka Canelo pasi slam u Boliviji i sad recimo u Ukrajini, ona pasni kvar sad ovaj zadnjih videa. Ide tamo, priča ljudima bez uzeva, ispituje, znači priča, brblja, ode pred birtiju nekim ovisnicima, plaća, cugu, dopijevate, pa to je ono baš budala. Svaka mu čas, mislim, što je preporuka ljudima da pogledaju. Ali treba dosta novca za to i zajebano je iskreno, ti sad recimo da otputuješ negde, tebi je jedna skroz stvar ti to da vidiš, a druga stvar da ti odeš sa namerom da snimiš, tebi to totalno atmosferu celog mesta pokvari jer tebi je u glavi samo ugao ovo ono, znaš, baš je i dosta je vremenski isto to, znaš. I kod njega, znaš šta je mu isto velika prednost, to što on, bar ono kako ja to primijetim, u komadu snima, a to mu jako ide uz ruku, znači nije ono da, najgore je ti kad odeš negdje na neku poziciju. 50 mesta, 50 uhvati da, ovo, uhvati ono. A on ide spići 2-3 sata u komadu s kamerom i pegla ono. Znači... Jeste, a ovo kada na 5 mesta onda ceo dan izgubiš, nisi ni video to mesto, gdje si, nisi ništa, samo si proveo jureći kadrove po ceo dan i na kraju si snimio 20 minuta, pola sata materijala, izgubio si ceo dan ono cimajući se. I ima tu još jedan bitan faktor, pošto sam sa Juricom dobar privatno, što on čovjek gleda da mu tu nije zarada na prvom mestu. I onda možeš da skloniš ekspresiju sa strane i doslovno da ideš na kvalitet. Mm. Jer ako radiš neku hiperprodukciju, to ti je malo žrtvovanje. Ne možeš da svaki dan nekog provocirati i zazivati. Pa da, vidi, ali i kod Jurice i kod Bolden Bankrupta, ono što je zajedničko je da ih to što rade baš zanima naš. Dosta drugih radi nešto zato što mora, zato što mu je takva situacija, ili zato što se nabije nekakav rutinu, tempo ili slično. Jel, ono, dok ova dvojica rade ono... I liče čak. Čelani su oba dvoje, to je to. A dobro, Jurica mi čak i nije onaj. Jurica mi onako puno ozbiljniji, ovaj Bolden Bankrupt, stvarno baš koma budale. Jete, to je ono, bio u Srbiji, znaš da je bio u Srbiji? Bio moj drugar, poznanik, drugar me, ja mu ga je sreo, slikao se sa njim, pričao. Bio u Srbiji, dobio je koronu, čini mi se, u Srbiji. Jeste, pa onda nije ni objavio videe, nešto da, tako. Da, upoznao ga moj drugar. Da. Kako je vama ono, znaš, kao YouTube kanal u usponu, prije 2 godine si rekao da smo bili zadnji put, mogli smo bili nešto i u međuvremenu, ne znam sad više, zaboravio sam to. Ali ono, kako napreduje ta cijela priča? Dobro, ti si u međuvremenu, kada si ti postao voditelj? Ja sam pre nekih godinu i pol dana, mislim da smo tada dobili možda 100.000, 120.000. Za vreme korone je mnogo dobro raslo, ali onda je malo, od zime malo se usporilo, pravi problem YouTube algoritmi malo možda. Jel si provjerio možda u čem je problem? Pa problem je što manje preporuka imamo. Mm-hmm. Tu prave problem algoritmi, ali nema vas. Jel zbog kontenta, zbog sadržaja? Ne, generalno svima u Srbiji. Te je bila ona žale. Priča sa ISIS-om, sad ne znam koliko je to tačno i koliko je provereno. Da su ranije bili monetizovani. Ne, to je pre. To je bila taj problem, ali to je problem od pre 3-4 godine. Ovo je znači, ajmo reći ovako, zaključak je zašto su generalno svi se žale na to da je nekako pala gledanost. Ono što se meni čini kao nekakvog korisnika, ne kao ovaj proizvođača sadržaja, da YouTube jednostavno gura više strane sadržaja. Gura strane, ali preporuka. To mi se čini. Ali preporuka je problem, ne preporučujete sa strane, ne preporučujete, to je vezano za cijelu ovu političku priču sa svime onim što se dešava. Znači korona i to je ono? Da, korona, da. Oko toga je vezano i oko ove cijele imunizacije i cijele te priče i za to je vezana cijela priča i onda želeći da uspore određene trendove na internetu koji su uzeli zamaha više nego dosta, oni su odlučili da određen tip sadržaja, podcasta, kanala malo manje preporučuju, da bi jednostavno manje se širile takve ideje. Pa to ti je da ona demokratija da se sad pogodan dogovoriš ono što žele da čuju. Da, ali vjerovatno njih i mrzi da gleda ko šta gdje priča, nego ajmo sve da... Pa moguće, da. Dobro, kad se vas dvojite cijepili, kakva je situacija, ali smijete pričati o tom? Pa neću o tome da pričam i... Jer, znaš da je čak pravi problem i ova mreža gdje smo oko tih pitanja. Da, pa znam. Mi ne pokrivamo te teme, tako da... I je takva situacija. Mogu reći da nisam vadio sam test. Da. Ne, mudro ovaj, kao taktički ovaj manevar. Ali ne, pa znaš ono kao, koji god gost dođe tu pita mene, jesam se ja cijepio, onda znaš, onda moram sad jedan neka gosta pitati. Ali ja se nisam ovaj. Znaš šta ti je tu problem, Ratko? Nije problem po meni da li se neko vakciniše ili ne, nego je problem što je doslovno medicinski sistem toliko korumpiran i izgubio i ugled, da čovjek poput mene ili Teše treba da preispituje stvari o kojima ne zna apsolutno ništa, da budemo opušteni. Jer je naše znanje medicine velika nula. I onda kada ti iz te pozicije
razmišljaš da li je nešto zdravo i učinkovito, onda vidiš da ti ne valja nešto u sistemu. Dobro, ali nekako bi rekao za Balkan Info da je dosta ima tih videa, korona, dosta, antikorona. Dosta, mi smo se trudili da afirmišemo priču koja je alternativa u odnosu na mainstream narativ. Zato što mainstream narativ je gurao jedno i prikazao je jednostrano jednu priču vezano za tu priču, a mi smo hteli tim videima da pokažemo, to jest ne mi, naši gosti, jer mi u principu ne kažemo ništa, mi imamo nula vlogova na našem kanalu, eventualno ja mislim tri puta, ali dva puta sam bio ja gost na kanalu, ali to je ništa. Ovo je iz Kine. Da, video koji je uklonjen, da. I hteli smo da pokažemo suprotnu priču od mainstream narativa, da ljudi čuju drugu stranu, šta je pozadina te priče, šta bi mogla bude pozadina, zašto se to dešava, iz kog razloga i ponosni smo na to i drago nam je da smo uspeli nekako da informišemo ljude, da se ljudi ne informišu samo iz ovih mainstream medija, nego da čuju i drugu stranu priče. Dobro, to si rekao onako tehnički precizno. Prihvatljivo za sve. Da. Ne, okej, okay, ali ono, čini mi se da dosta gostiju, mislim, ja sam znam pogledat ovaj vaš sadržaj, dosta gostiju priča. Da, ali oni su u jednom spektru koji je protiv neke stvari, ali da. Dosta njih sami su kontradiktorni sami sebi, a i drugima međusobno. Pa dobro, znaš kako ja privatno, kakav je neko, ne mogu ja njega da jurim, ono, da gledam šta on privatno radi. On je meni tu u studiju. Ja iskreno ti kažem, za privatan život mojih gostiju se i ne raspitujem, jer ono... A, ne, to nisam ni mislio na privatni život. Da li oni privatno su kontradiktorni, da li je neko, ne znam, protivnik nečega... Ne, mislim se više na ono šemu, pričaš jednu agendu, sad nevezano šta cijepiva rade, ima sad to sad 100 teorija, ovih teorija zavjere, ponavljaju svakako, i onda mijenjaju teorije, dođu jednom, ispričaju jednu teoriju, onda kada ta teorija pokaže da nije pila vodu među... A, ima to. Onda u drugom gostovanju priča sasvim nešto drugo i bilo je, ali... Jedna se ponašao kao da nisu pričali u prvi puta ono što su ali pričali. Ali znaš što je faktor tu? Faktor je u tome što se ta sama nauka razvija dodatno. Mi saznajemo nove stvari o samoj toj krizi, o prirodi stvari, izlaze novi podaci. I onda moguće da je to neko radio, ja ne znam, ja nisam ispratio, ali ako je radio, prirodno je da kad dođu novi podaci, kako se sve globalno menja, da revidira čovjek stavove, da kaže možda je ovo bilo tačno, možda nije, samo idiot ne menja stavove kada činjenice ga pobiju, tako da to ne mora nužno bude loše. A mislim da to ima dosta i do tog očekivanja kad su kamere, jer ti kada dođeš prvi put i možeš govoriti apsolutnu istinu, to je zanimljivo, ali treći put nije. I onda ljudi naprosto zbog toga što znaju da su okruženi objektivima, imaju tu potrebu da uvek kažu nešto novo i da uvek budu u trendu i onda znaš do čega dođe. Da, ali meni, po meni je ključan tu faktor otvorenosti. Treba biti otvoren za sve teorije i sve ih plasirati, pa narod treba da odluči u šta će veruje. Pa ne, slažem se ja s tim sve što ste rekli, ali ono, čini mi se da neke su teorije stvarno bizarne. Koja ti je bizarnija? Da. Pa ova, Dora, bila mi ona bizarna, to sam već pričao u podcastu, ona, ajmo reći, dosta nedefinirana, ono, 5G mreža i slično. To mi je na 5G mreža i korona, to mi je bilo dosta nedefinirano. Znači, svako ima svoju teoriju, baš zato što je kraj nedefinirana. Znači, ono, teorija zavjera ima neke svoje, ajmo reći, okvire, moraš zaokružiti. U 5-6 točaka teoriju, bila zavjera ili teorija zavjera, sad nebitno što je, moraš imati nekih 5-6 točaka konstrukcije. Ona je imala možda jednu ili dvije i onda su svi ostali nadodavali te 3-4 ostale, pa je svako imao svoju teoriju. A kad svako ima svoju teoriju o nečemu, znači da nešto ima s teorijom, bar se meni čini. Nije daleko od toga ni ova priča sa cjepivima od strane znanstvene zajednice, oni isto, svako ima svoju teoriju koja nam se desila sad ovaj Zavod za javno zdravstvo je plasirao u videu na nacionalnoj televiziji. Osobe koje su govorile da se cijepe, da se one cijepile zato da im mama i tata ne dobiju bolest, da im mama i tata ne dobiju koronu, što niko nije nikad ni rekao da ako se cijepiš da ne možeš zaraziti nekog drugoga, znaš. I to je Zavod za javno zdravstvo koji nas plaćao financijski u kampanji, da oni pričaju nešto što je znanstveno neprovjereno, znači čak mainstream znanstvenici poput Faucija nikad to ne bi rekli, kužiš. Znači, da, ajmo reći da jedna i druga strana su pokazivali dosta boljke u tom problemu, jel? A ne, problem je što tu niko ne otkriva apsolutnu istinu. Mi smo imali taj slučaj, čovjek je gostovao kod nas, pokojni glumac Vlasta Velisavljević, i ja sam se čuo sa njim mjesec dana pre nego što će preminuti, zvao sam ga da dođe opet. Tada je išao na revakcinaciju, uspješno je to završio. Čovjek je otišao da produži vozačku dozvolu i nakon revakcinacije je dobio koronu i preminuo. Da, to je prilično poznat slučaj, ono, da. Jeste, ali... I kona se dosta odjeknuo, ono, da. Znaš kako, tu jeste problem sa svim tim teorijama. Plauzabilnost teorije, naučno gledano,
Koju si to reč upotrebio? Plazabilnost. Plazabilnost. To je hrvatska reč, kod nas je nema. Kod nas slabo. Kako menja nacionalnost? Ne menja, ima i kod nas plazabilnost. Ima i kod nas. Plazabilnost teorije se oslikava u tome da li... Rekao mi Šarži da si ti neka genetika skauka za pomoć, da možeš ovaj. Ne, meni je majka polu Mađarica, polu Čehinja. Tako ne, okej, okay, polu... ali rekao genetski nešto, sad može se lažiti. Genetski sam G2A haplogrupa. To su ovi preindoevropljani koji su gradili one megalite i to. I to je stara haplogrupa onog prastanovništva Evrope i oni su ti, kako se zove, najveća koncentracija njih u Švajcarskoj, zato što kad su došli Indoevropljani, oni su pobegli. Ne, dobro, vratite sad na ovo, pa ćemo sada kasnije opet vratiti na ovo. Plauzabilnost teorije se meri sa opovrgljivošću. Šta to znači? Teorija ima vrednost u kojoj meri može da bude opovrgnuta. To jest, kada postaviš teoriju, moraš da postaviš tačne uslove pod kojima bi ta teorija mogla da bude netačna. Jer ako tvoja teorija, ma šta suprotna strana kaže, uvek bila, ako bi tvoja teorija, ma šta suprotna strana kaže, uvek bila konstruisana kao tačna, znači da tvoja teorija nije naučna teorija. Samim time, ne znam, mnogi su opovrgavali, ne znam, naučnost marksizma, jer marksizam, koju god ti hipotezu da izneseš, oni mogu da je objasne. A suština je u neobjašnjivosti. Znači, mora da postoji rezultat koji može tvoju teoriju da odbaci. I to dokazuje da teorija ima neku vrednost, to jest da cirkularno ne dokazuje samu sebe. E, problem sa ovim teorijama zavere često ume da bude što koji god kontraargument da daš, ili sa teorijama takozvane istine, nije bitno, što oni uvek mogu cirkularno na osnovu same teorije da dokažu sami sebe i nemaju tu mogućnost da njihova teorija može da bude netačna. Ili da postane još zaverenički, znači uvijek da. Imaš ovaj, kako bi rekao, taj... sigurnosni bijeg da kažeš ok, može se i ti, onaj koji propagira kontrateoriju. Znači, uvijek možeš uvući bilo koji kritičar reći i on je mason, on je satanist. Ali to postoji u nauci u vidu Okamove oštrice. Da kada ne možeš da dokažeš taj teorijski krug teorije, da uvek dodaješ neke dodatne činioce i neke misteriozne faktore koji će kao nekom mistifikacijom učiniti da teorija ostane plauzibilna. I to u principu nije naučni metod. Njega Umberta Eka, Foucault-ovo klatno. A postala ti istina u suštini doslovno kao kocka i onda onaj, jer ima više različitih mogućnosti, makar to što mi vidimo, i onda onaj koji je prikazuje bira ugao da se vidi broj koji njemu odgovara. Da, vidi, ali meni nije, naravno da svako može pogriješiti, da neko vjeruje u nešto, možda nije dovoljno pročitao, pa mu se činilo logično, sve ja to razumijem, ali mi više me, baš kod ove korone me smetalo to što su oni koji su bili autoriteti za neke zanimljive teorije prije i koji su pogađali dosta stvari, su doslovno, promaši jednu teoriju, nema već, sam promašio, sam ispao ridikul, idem na drugu i tako ono, prvo, tipa, neki kaže 5G mreža, bla bla bla, uzrokuje koronu, okej, ne, Bluetooth, korona, pali Bluetooth, odnosno cijepivo, onda sljedeće, okej, možda nije ni to, cijepivo unosi teške metale, kada dođemo uz nekakvu temperaturu, zavrće nam tijelo, eksplodirat ćemo, znači ono, evo, pa to je već 4 teorije, veze se, svaka opovrgava svaku, i nijedan nema nikakvog smisla, bar ali, po mom mišljenju sad. Ali to ti je lako objašnjivo, jer taj posao ti zahteva ti da bi bio naprosto popularan, nije važno da govoriš istinu, nego samo da si prisutan. Pa, ali vidi, ali onda ti nisi ni znanstvenik, ni pseudoznanstvenik, ti si influencer, šta? Ali, ajde u odbranu tih ljudi, čisto da kažem, da je ova situacija koja se desila jedinstvena situacija u istoriji čovečanstva, i kao što su svi iznenađeni, kao što da mi je neko rekao, recimo, pre 2 godine kad sam bio ovdje u studiju podcast inkubatora, da će se desiti nešto, da će se zatvoriti granice, da će tražiti neke QR kodove da uđeš, pređeš državu, da ovo, da ono, ja ne bi verovao. I tako je prirodno da u takvim prevrtnim kriznim situacijama ljudi jednostavno traže rješenja i pokušavaju da objasne neobjašnjivo. Jer ovo sve što se dešava jeste čudno i definitivno ne treba odbaciti ideju da tu postoji neki element neodređenosti i da ovaj zvaničan narativ koji nam je rečen ne može u potpunosti da objasni celokupnost procesa koji se sada dešava. Pa dobro, ali znaš šta, opet kad zaokružimo tu priču, čini mi se da je dosta, mi se sviđa što se ideologija nekako vratila na svoje početne postavke. Recimo, na početku, sjećate se vjerojatno na početku korona, lockdowna, blokade, kako god, lijevo progresivni krugovi su bili za slobodne granice, pa makar Europske unije, za ne zatvorene granice, pa makar što god da se dogodilo. Na kraju su ljevičari opet postali ono što su uvijek bili totalitaristi.
Znači, na kraju su uvijek ono, uzmimo nekog žestokog autoritativnog vođu, zatvorimo granice, nametnimo šta ima čovjek, mi ćemo mu reći da treba raditi, čovjek je dovoljno glup da ne kuži da smo mi pametni od njega, mi ćemo mu reći da treba, znaš. I onda smo se vratili ljevica i desnica onim svojim početnim postavkama i to mi je baš super zapravo. Jer ono, dugo su glumile nešto što nisu, sad su se vratili napokon da budu ono što jesu od početka, jel? Od početka, kažem, i opet na kraju mi se više sviđa taj otpor samim mjerama nego... E, otpor je ogroman, ljudi ne znaju koliki su trenutno protesti, recimo... Otpor je liberalan, znači otpor je liberalan, a desnica je ispala liberalnija puno ljevice, što je uvijek bi trebala biti po mojoj nekoj zdravoj logici, ali ljevica si uzela liberalizam i znaš da godinama prije korone ljevica, to su ljevičari, liberali su jedna te ista skupina. Da. Sad su napokon pokazali da su desničari veći liberali ljevičara, jevi ga. Evo, veliki protesti su bili nedavno u Parizu, pre par dana, ne znam da li si vidio, to su masovni neredi, demonstracije, ljudi protestuju protiv ovih svih mjera i svega što se dešava. Tako da, ovo daje sve jednu veliku energiju za jedno globalno, za jedan globalan vid bunta koji može i neke političke stvari da reši, tako da možda nešto i pozitivno bude od ove krize. Ili će biti nova kriza kao klimatske promjene, a.k.a. globalno zatopljenje. Što će na kraju, mislim, sprdali smo se par podcasta, na kraju će globalno zatopljenje postati globalno zahlađenje. Znači, što su na kraju teoretičari zavjere su govorili, to nije globalno zatopljenje. Za par godina će na kraju to izvati globalno zahlađenje, ali nema veze kako će ga zvati, na kraju će ljudi sami biti svojevoljno u kućama. Zašto? Zato da bi štitili atmosferu, ne znam, da bi se borili protiv klimatskih promjena, ne znam, jeste... Koliko si ti karbon neutralan kao čovjek? Ne znam baš ovaj. Jel vam budu takvi gosti? Pa dobro, sad se dosta govori da o zelenoj agendi. I mnogo. To je jedna od glavnih tema sada. Uglavnom... Ko je bio? Pa manje više svi provlače. Zato što ti je tendencija gostiju koji govore o tim stvarima da mora ići uvek u zaktuelnost i onda verovatno prate, jedni se konsultuju sa drugima sada da ja onako budem tolerantan. Tako da je to opet neka od redovnih tema emisije i onda kogod je da dođe mi je provučamo jer znamo da zanima ljude. Da kao zelena agenda, to je bila za bance tu kod nas, kao zelena agenda, tijekom ulaska imigranta zelena agenda kao islam, jel? I sad je zelena agenda, ekologija, ali zelena ostaje u modi. Zelena agenda, fosilna goriva, električni automobili, transhumanizam, čipovanje, internet stvari, kako se zove, veliki reset, to se ponavlja na svakodnevnom nivou kod nas, to su nam glavne teme, maltene, ono, jer je to dosta aktualno. Pa da, dosta, kada sam onako rošto po naslovima, dosta vam je naslova jako slično. Jako slično, ali... Je li vam to problem, problematično, je li vam to dobro ili vam je, ajmo reći kratkoročno dobro, a dugoročno problematično, jer sad dosta ljudi, evo, ja ću vam reći iz prve ruke, dosta ljudi s kojima sam pričao, oni kažu da kao, ne gledam više Balkan Info, svaki video im je isti. Ali to ti donekle vrši i ovu evaluaciju publike, zato što dosta ljudi se zadrži na tom naslovu, onda komentarišu na osnovu njega i nisu pogledali apsolutno ništa. Pa da, ali taj clickbait, to je dobra opcija. Mi smo to izbjegli u startu. Dobro, vi nemate, zašto vi imate drugačiji tip naslova, pa znaš kako? Da, mi smo se baš onako, ja sjećam na početku je bilo rasprava, treba li to stavljati, treba li u naslov uopće staviti ko je gost, nekakav naslov. Dobro, ali vi nadokredite sa kratkim snimcima koji imaju malo dvije. Okej, da, ali što onako činilo mi se na startu, ja smo mi uzeli, ako Joe Rogan radi tako, zašto, ko je ovaj on pametniji od nas? Stanite, vi ste stavili naslov gdje te Teša pita Ratko, bi li ti glumio u porniću i kažeš da izbjegavate clickbait? Aha, ne, to je dobro, ali to je bilo... U kratkim klipovima, ali u emisiji nemaju. Ne, to je bilo, ali nije ni clickbait, nego on to stvarno rekao i to piše u naslovu. Znači, clickbait je kada kažeš nećete vjerovati što je on upravo rekao. Ne, nemamo mi baš tako. Mi u principu stavimo... Vi definitivno nemate. Nemamo, mi stavimo nešto što je osoba rekla. Sad neki naši gosti imaju senzacionalne tvrdnje i onda nama nije teško da... Jovanka Jolić, moj apsolutni favorit. I da te senzacionalne tvrdnje stavimo u nas. Jovanku Jolić sam gledao, znači, tri put sam gledao ovaj podcast. U biti emisiju. Znači kako, trudimo se, to je, radimo. Elon Musk iz Republike Srpske. I onda, znaš, kad to kaže,
onda je još bolje tvrdnju, kaže on iz onog plemena koje mijenjuje imena i prezimena, to mi je još bolje ovaj. Da. I kad je rekla da je Tito, da je Tito potomak Isusa Krista i Marije Magdalene, to mi je ono... Ne znam, jeste, ja, Tito znači, je meroviške vozne. To je ono na aparatima, znači na aparatima i ovi koji vole Tita i vjernice, znači sve ih je, sve ih je udarilo čekićem. Ovaj. Imamo u nedelju snimanje sa Jovankom pa ćemo proveriti tvrdnje. Jovanka je car, ona je jedna izuzetna osoba, mi nju mnogo volimo. Šta je rekla za ovaj, odakle te, da je rekla nešto u mađarskim? Sipaj viski čoveku. Lagano. Pa, slabo pije. Slabo pije. Da, slabo. Treba da zaposlimo nekog u produkciji. Trebali smo kamermana da povedemo. on bi ti sve to popio, cijelu flašu. Još bi pitao, ima još nešto. Ono. Sad je Bjelanović osakatio za mangovač. Dobra priča, nije loša da... E, mangovač je doneo Bjelanović i kamerman malo kao da proba u WC ovu liku mu ispio. Jeste bili ovaj, je on bio opet kod vas? Jeste, radili smo u nedelju sada. Da, pa ja gost. Da, ja ma super. Preko, on je ozbiljan čovjek, on je ozbiljan. Da, malo njoj legenda ko osoba, pa onda znaš, kad je neko dobar. I ima sjajnu priču. Mm. Da, ko, Jovanka Jovlić kaže definitivno, mislim da je ona kod nas dosta popularna. Svarno? Među vremenom, zato što, a jebi ga, ono, to je više taj nekakav, ono, Goste. Bio mi je Vladimir Lalić, ali slikar, i onda su mi rekli kao, zašto nisi zvao pravog Vladimira Lalića, ja kažem, meni ovaj Vladimir Lalić, vaš najbolji slikar, realno. Da. Jel bi ugostio pravog Vladimira Lalića? Pa, ja sam rekao već prošle puta da bi zašto ne. Evo, Laliću, slušaj, pošto nećeš da dođeš na Balkan Info jer si ljut, znam zašto si ljut, nije bitno, mi nismo ljuti na tebe, dobrodošao si. Dođi lepo, evo, sedneš lepo na autobus, dođi ovdje u Hrvatsku, to. U podcast inkubator, kod Ratka i veruj mi, to će ti bude top gostovanje. To će govorit ono, da. Da. A gdje ste našli ovu tu Joličku, jel? Ona je bila, znači, ona je bila mi... sa Petrom Čelikom. Jeste, nju je Petar Čelik. Kako su njih dvoje ovaj, da, dobro, oni su imali one... To je internet, Facebook. Tu su ljudi popizli kod nas kad je bila ona spika atomske bombe, Trump, pedofili neki, one gluposti. A i dobro, kao potres u Zagrebu, to su ljudi baš jako napizali. Aleksandar Nogo je to da, bio to je bila srpska, pošto bila je popularan tad QAnon. I to je bila neka srpska verzija QAnona. Da, to su gde ljudi su oni morali da dodaju Zagreb i neke hodnike i bombe i nešto. Da, joj. Nemam pojma šta, ali u principu, ja recimo da sam Zagrebčanin, ja ne bi ispizdeo na to jer ja prvo tu priču ne bi shvatio ozbiljno. Ono. Dobro, ali ne, sad vjerovatno je zajebanci, ali u tom trenutku kad su bili potresi, kad je bilo aktualno, nije bilo zajebanci. Ja dobro, sam taj dan dobio jedno 100 poruka nakon što je izašao intervju sa Nogom, pošto je to imalo neki skoro 900.000, od ljudi koji žele iz Srbije da se priključe Marincima. I onda su mi slali kao izvini, kao kome da pošaljemo upit, mi hoćemo da idemo tamo da ratujemo na strani Trumpa i da oslobađamo decu ispod spomenika Alise u zemlji čuda. A da, ali to su te neke, te, ja ne znam kako to, pa bizarno prilično da. Jest. I s vremena se pokazalo da je ono, još apsurdnije bilo u tom trenutku, da jebi ga. Ne, slučaj, ja nisam snimao taj intervju, ja nisam za podsmevanje nikakvom zemljotresu, ništa. Ali ja mislim da oni su, ti ljudi stvarno veruju u to. Ne, ja mislim da, ali vidi, znaš kako, gdje ti to ide sad, neko će reći, ti ljudi stvarno veruju, ali imaju neke psihičke probleme, znaš, da ti uvijek ćete da to završiti, a, znaš, meni se to zna desiti za goste i onda, a, kužiš, jebi ga. Ja uvijek branim goste, ko što i ti braniš goste. Branim, ja uvijek branim goste. I uvijek branim goste, ja čak kad privatno i ne mislim možda tako, ja branim goste iz kojeg razloga. Moraš braniti goste. Pa moram braniti goste zato što oni su me ispoštovali produkciju, došli su u goste. Ne samo što mi živimo ti gosti, oni su bukvalno mi bili gosti. Uvijek ćeš braniti goste, ali ćeš u kraju. Ja postojim, produkcija postoji zahvaljujući njima. I sad šta god ja privatno mislio nekome, moram poštovati to što on radi jer tu sam zahvaljujući tim gostima, a druga stvar ja absolutno među njima. Slažem. Bez obzira što možda jedan, dva, troje ima koje možda ne mislim, ne znam šta, o većini njih imam jako lepo mišljenje i u većini njih, čak i kad bi mogao nešto ružno da kažem, s druge strane bi mogao da kažem neke jako lepe stvari, tako da nema veze, a i mislim da treba malo širiti ideju razumevanja prema ljudima, jer previše je pljuvanja na internetu, previše je mržnje, previše je vidi ovu budalu, vidi ovu... Neki odgostiju, znači potiču mržnju, jebi ga, ne sad samo, neću reći kod vas i kod nas isto, jebate, da se razumije. Ali previše je mržnje, ja sam za politiku ljubavi i pomirenja među gostima i ono, ajde svakoga da razumemo, ajde da razumemo ovo ko je za vakcine, ko je protiv vakcina, ajde svi da se ne pljujemo i svi jedni druge da razumemo, a to je jako teško jer publika, e to mi se ne sviđa.
postali su mnogo, mnogo tvrdokorni fanatici koji neće da čuju drugačije mišljenje. Čim izneseš drugačije mišljenje, odmah te napljuju, proglase te ovakvim, onakvim. I to je jedna stvar proti koja se treba boriti. Kako se zove ovaj što je rekao da se ja ustašao papučama, kako se zove? Ja, on se zajebava, on je okay. Dobar lik. On je dobar lik. Naslov je bio, sad recimo primjer, čitao sam komentare, trebamo osloboditi sve srpske zemlje da. I dole ovi sa Sandžaka, jebi ga što je nekako logično. Ne znam kako se kovac ne kaže Sandžak, kao ne smije Sandžak, ali nema veze. Kao ovi su odmah misli da je to vezano za utakmicu Partizana ne, i ma jo, Pazara. Je kao... Da, ali vidio sam u komentarima da nije, smeta im to, znaš, ono, kao šta ćete vi oslobodit, oslobodit će vam smije vas i sad kuđiš, to nije baš nekakva spika koja poziva na ljubav, nego pa nije, razvrdo. Pa ne mislim na to, to je politika. Politički ti možeš da budeš levičar, desničar, ovo ono. Ja ovdje kad govorim o toleranciji, govorim o sljedećoj stvari. Jedan čovjek je za vakcine, drugi je protiv vakcine. Ajde poslušajte argumente jedno drugo. Ti koji si protiv vakcina, za vakcine, ajde čuj da li ovaj koji je protiv vakcina ima argument. Ali također i ti koji si protiv vakcina, poslušaj da li osoba ima argumente, ne mora odmah da psuješ, da vređaš. A problem je što je ovaj internet polarizovao ljude. Ljudi razmišljaju u crno-belim kategorijama, navijački. Imaju jedan stav, navijački su za njega i kogod ima suprotan stav je izdajnik, kreten, strani plaćenik, psuju ga, vređaju ga, a to je pogrešno, treba širiti mir i toleranciju. Na Balkanu je uvijek bilo tako, sad je jedino što je Amerika postala balkanizirana. Ali internet je to nekako ubrzao te procese, internet je, mnogo je luda masa, mnogo je luda, jednostavno više, čak i kad se slažeš sa njima 90%, i kažeš jednu stvar gdje možda ne misliš da je to tako, ispod 300 komentara gdje ti jebu mater, kažu... Jel si imao kakvih problema ovaj... Ja sam imao, ali neću o tome da pričam. Ne, pazi. I to dosta puta. Prvo to tolerancija, to ti je mogućnost da, ne znam, u prvih 10 sekundi ne reaguješ na nadražaj koji ti smeta. Znači, moraš da udahnuti. Moraš da malo iškuliraš. A vidi, ali lako je to reći, znači, lako je nama, ja se toliko oguglo na to, ja mogu pol sata da neko priča. Ja isto, možemo o čemu govoriti. Ja ga ne slušam. Ne, ja ga slušam, ali emotivno me ne dotiče. Pogotovo, ajde okej, s gostima, a druga priča kad moraš me nešto pričati, ne moraš, ali u birtiji, recimo, kad odeš nekog... Recimo, gledam utakmicu u kafiću, pa to... Ne slažem se, znači onako paušalno, ljudi ne znaju. No nije, utakmica ljudi ne prate, je tim, ali lupo, vidi, ljudi sad ne prate, sediš... Ljudi ne prate nešto o čem pričaju, ne bi to utakmica ili bilo što, i onda imaju 100 mišljenja kojima se ti uopće ne slažeš. Lako je nama oguglat kad smo se mi navikli na neslaganje s mišljenjima, ali proćan čovjek koji je u nekakvom balonu i koji stalno je istomišljenicima, njemu je malo zebanije kožiš. Jesi ti uopšte primetio u međusobnoj komunikaciji, ja sam o tome danas razmišljao kad sretnom prijatelju, to uopšte više nije razgovor. To ti je preslušavanje dnevnih obaveza koje imaš da uradiš. I tu uopšte nemaš ti međusobnu interakciju. To ne znam kakve ti prijatelji imaš, moji prijatelji to ne rade. Kasnije ćemo pričati ko su mu prijatelji. Moji prijatelji to ne rade, ne znam o čemu ti... Mada im znam, ali ne rade uglavnom to. Ne znam o čemu je... Kako se zove... Zato se treba cugati onda sve u kriminu. Zajeban se, naravno, ništa. Znači, ja takve ljude... Bude nekad ono problema kao gosti i to ovamo tamo. Kakve situacije s time? Šta za problema? Kao problema nakon gostiju nekih... Ne bude nikakav, nikad ništa. Pa ne, mislim da je to da najviše što ide taj vid neke verbalne agresije putem komentara, ali i to ti ono... Ništa. Ali ima ono kod vas, počelo ovo, to je kod nas dosta počelo spika. To mene, baš sam nekad gledao kod Joe Rogan, nemam podcast. Sa jednim likom, sad ne bi to koji je bio gost, ali ajmo reći da je priča da je kultura otkazivanja o cancel culture krenula, da je desnica počela koristiti, ajmo to je neko ljevičarsko oružje. Nema to kod nas. Mislim, nema kod vas. Ali dobro, ovaj, tek će doći za 5-6 godina. Ovaj Džala, brat Buba Koreli, čini mi se da je kod njih nešto, neka peticija. Ne, ali njih ne vole generalno, njih ne vole, ne, slušaj koja je tu priča. Čisto da objasnim, nije to toliko vezano za to. Nemaš ti, uvek si imao, ne znam, levičari, zabranite tribinu ovima, desničari, zabranite, ali to nije vezano za cancel culture, to je deo kulture zadnjih 20 godina, ono, ne znam, imao si prva predstava koja je prekinuta u Beogradu, je 1990. predstava Sveti Sava, gdje su upali, ne znam, aktivisti neki politički i prekinuli predstavu, tako da imaš to u folkloru u Srbiji od uvek, ono, ne znam, zabranite, ukinute im prostor i to.
ali taj američki ono fenomen cancel culture-a, da čovjek izgubi posao, da ne može... Ovaj kao neka, kao je kazališni, ovaj šta je neki... To, u bukvalnom smislu toga to nemaš. Imao si srpsku verziju Me Too-a, koja je gorela, ono. Imao si nekog reditelja koji imao neku školu gde su dolazile neke devojčice od 16-17 godina, Mika Aleksić, i onda su njega optužili, kao ja ne znam koja je priča, neću joj kažem ni da je kriv, ni da je nevin, jer neću, nek odredi sud. Pa dobro, nevin nije sigurno ako je, da, ne, ali... Ali, dobro, ali neću joj kažem, znaš, da li je... I on je navodno imao neke seksualne odnose sa devojčicama, i sad šta je fora? Jedna od njih se setila toga sa 26 godina. A da je to on njoj radio sa 18 godina. I koji je njen iskaz bio, kako je on nju silovao? Silovao me 8 mjeseci svakog utorka. Ne, to sam vidio, da, to sam vidio. Znaš, ono, i priča je jako sumnjiva. E sad šta je fora, ne kaže, nek sud odredi. Neću uopšte da određujem da li je bilo ili nije. Ali recimo bio taj srpski Me Too, koji je bio onako dosta sumnjiv, pa je bio neki glumac optužen, pa je bio on. Bio je čitav niz javnih ličnosti koje su neke glumice optuživala za nekakva silovanja 5-6 godina posle. I to je bila ono klasična kopija Me Too-a. I to je drmalo javnost, to je bilo ono na naslovnim stranama, to je bila glavna vest. To smo imali, to je bila kopija Zapada. Da li je Hrvatskoj drmao Me Too, ono klasičan ono da... Pa dobro, kod nas nema baš toliko Me Too-a, ali više cancel culture, ono nešto. Ali cancel culture još u pravom smislu nije došao, a što tiče Java, Brate i Buba Corellija, znaš u čemu je stvar? Taj pravac muzike, taj autotune, ima ti neki klinci koji ga obožavaju i kojima je to kao, znaš... Po njih ima punkurec, pa to su deseci milijuna jeva. Da, to je većina to sad. To je većina jeva. Većina. Međutim, ovi ostali koji kao ne vole to, fanatično to ne vole. I onda u principu ti koji fanatično ne vole uvek su pričali ono, naročito njih mrze, mada ne vole ni Rastu, nešto pretjerano, ali njih mrze još zato što su oni iz Sarajeva sa strane, ali koja je suština? Oni su napisali na internetu nekih, dok su bili manje poznati, pre 6-7 godina neke komentare na YouTube-u. I u principu, sve ovo što se dešava je zbog tih par komentara na YouTube-u koji su napisali pre 7 godina, jer u principu javnost u Srbiji nije zaboravila tih par komentara na YouTube-u i onda na konto toga je to. A meni nije krivo, ja recimo volim, ja što se tiče muzike iz Bosne, mnogo volim razne narodne pevače, to slušam, ono, nije problem, ono, i Sevdalinke, i okej mi je ovaj Halid Muslimanović. Ibrica Josića. Volim ja sve to, nemam ja nikoga protiv zato što je musliman, ja volim i džamije, volim da uđem, da putujem, da vidim, ali ja njih ne poštujem nimalo zato što su oni ljudi koji deci u emisijama promovišu kokain i kriminal i to je strašno i ja njih... Ali cijela ta priča ti da na kraju koristi samo Tomi, Ali i Bubi, jer oni koji ih ne vole mrzeće ih još više, ali svakako ne bi došli na njihov koncert. Da. Oni koji su se lomili, koji su imali simpatije, sada će dolaziti kao vid podrške. Da. Tako da i ne da, postoji... I da, kod to je jača. A ova se Nida više nije u Srbiji, šta ona je negdje pobjegla u Sloveniji. Ja iskreno ne znam kako ta devojka izgleda. Ne, ja znam. Da, ona je bio... Ona jeste iz Slovenije. Ona je valjda privremeno nešto živjela u Beogradu, ali ona je valjda rođena u Sloveniji, ima njihovo državljanstvo. Da, bio sam nešto da je kao da oni optužuju da je nešto ošla, ne znam, nije. Sad, da, mislim sami znate te. Ona jeste iz Slovenije. Mase Tračevi, to. Ali ne znam ja, ali ona je mega popularna u Srbiji, ona je zvezda baš u Srbiji. Pa mislim da je ovdje, da, pa ali to sam baš htio reći, to su, jel vi zovete njih, ne zovete ih? Pa slabo, ali znaš šta je problem, ljude iz, to sam već pričao milion puta kada gosti pitaju. Stalno gosti, ne gosti, gledalci šalju poruke kad ćete tog glumca, kad ćete tog pevača. Kog ne, ajde, oba dvojica mi tu ajde. Govorite. Ajde, recite. Koga ne zovete, znači znamo koga zovete. Izvini prije nego što on kaže. Te ljude koje pominješ, konkretno tipa, ne znam, te pevače, mi smo ih dosta njih izvali, oni u principu neće i da dođu. Aha, znaš, nije do toga da nismo hteli da ugostimo se Nidu, nego teško ih je uopšte. Glumci i pevači, generalno, jako ih je teško dovesti. Ti sam zbog podcasta, znaš, pričali smo pre intervjua, dovešćeš neke zvezde sa estrade, rekao si. Kako se zove? Pa dobro, oni su prevelike zvijezde, znaš, pa onda... Za mene zanima, znaš, jel ste vi, jel su prevelike zvijezde za vas, pa to glume da su prevelike zvijezde, ili vas ne vole kao to su neki desničari? Jedno i drugo, neki to su ne desničari, vole, nacionalisti, neki ne vole, a neki od njih jednostavno prevelike zvijezde, ali znaš isto fakt? Da, kod nas nije taj, znaš, kod nas neću reći to su taki, nego su prevelike zvijezde, znaš.
prevelike zvezde, isto. Mislim, neki, ali vidi, s vremenom će svi doći, pa ja mislim da... Vremenom će doći, sam treba budeš dovoljno uporan. Ali ima tu... I da ih zoveš 30 puta pa na telefon. Pa i kad bude, da, dobro, vi ste puno, znaš, vi ste reci puno... Ti, vi ste puno popularniji ovaj, da, mi još, ajmo reći, dobro, neke... Ne, nije, vi ste u Hrvatskoj broj 1. Pa dobro, da, u Hrvatskoj, da. Super radite i sve to, ali postoje ti gosti koje ja gledam da nazovem, a to su one osobe gdje bi se ja osjetio neprijatno zato što neko nije u stanju da artikulisano ispolji svoju misao. I onda bih doslovno pomislio ono Nemanja majku ti jebem šta ti ovo treba. Ali ja mislim da bi sad ovi navedeni koje sam nabrao da bi svi jako dobro artikulirali misao. Znači ja mislim da su to inteligentni ljudi. Ne, on ne misli na te, misli na neke glumce. Da, a za ovi, recimo i Đala Bra Buba Koreli, Sanida, mi se čine pametni ljudi. Ne, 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 nije mislio na njih, nije mislio na određene glumce. A i nekako je meni sve to lažno, iskreno, taj vid konkretno trap muzike, jer ne znam, čim ima previše boje i čim ima te scenske eksplozije, mislim da to jede suštinu. U suštini ja stvarno dobru muziku zamišljam kao ono što je nekad radio Mladen Šobić. Imaš jednog čovjeka, imaš gitaru, mikrofon i to je dovoljno. Ako ma, zaista imaš šta za reći. Ali dobro, to je naša, opet Mladen Šobić, neko voli, neko ne voli, kužiš. Koji ove istat priča, znaš. Znam da ga je Škoro izvodio ovdje, to je, sam je, gledao. Je, da. Ali dobro, znaš, Mladen Šobić, ono kao kultni lik. Ali ono, opet imaš puno bolje, mislim, ajmo reći po svemu, puno boljih od njega, on je kao umjetnik. Apsolutno, ali govori naprosto o integritetu ličnosti, da nije važno šta nosiš na sebi, da nije važno kakva ti je rasveta, da si dovoljan ti kao osoba i da će to ljudi prepoznati. Takve bih ja ljude voleo konkretno da imam u studiju. Dobro, ali znaš, on je kontrol svog vremena, on je u svom vremenu, neću reći da je on u svom vremenu Đala Bra Buba Koreli, on je u svom vremenu nekakav reper koji je današnje vremenu. Znači on dana, da tako mi uzom danas, da je poživio i da tako mi uzom danas ovaj nastupa, ne bi on imao. Kod nas problem je ono, dosta tih starih glazbenika što ne vidite, kako se kaže, contemporary albume, nisu više, ne mogu napraviti hit. A onda, onda ti je, znaš, ona izlika, ja ne želim raditi hitove, ali stari moji svi želimo raditi hitove i svi želimo biti non stop ovaj in. Zanimljivo je najbolji... uvek da, šta bi bilo s EKV-om recimo, da se nije desilo to što se desilo. Pravili bi 50.000 ti reunion, punili bi neke hale, i kako bi rekao, ajde, misli bi penzioneri da ih slišali. Nažalost, desilo bi se to što se desilo kasnije, da. Jebiga, nije moglo ništa drugo se desi. Mislim da je jako teško bi se izbjegao. Ili izbjegla sa Štulićem isto. E, sa Štulićem bi mogao, on bi punio hale još uvek. Da je u... Pa on bi sigurno, on bi sad kad bi se htio... On bi punio vi ste, hale, da, to smo prvi put bili pričali, onaj famozni intervju. Jesmo, to je, pa, to Pavković da je tu, on bi mogao da objasni detaljnije to, jer to je on radio. Pa da, detalji su, da je Doran sad zna, da sad je pobjedio, ima veliki ovaj sudski proces u kojem je dobio prvu pobjedu, evo. To je vezano za biografiju ili... Ne, to je vezano za, tek, ne znam kako se to kaže u žargonu, glazbu koju je Croatia Records, odnosno sad više ne znam koje su tu pravne kompanije, koje pravne, su kompanije, tužba, da ne bi nekog sad prozvao pa da ispadne da taj nema veze s bolje time. Bolje nemoj, menjamo temu. Da, ali ajmo reći da su koristili njegovu glazbu bez autorizacije ili tako nešto. Long story short, kako se kaže. Bila je ona priča, mislim da je njegov bubnjar konkretno napisao autobiografiju, onda je spominjao Štulića, pa se Štulić oglasio i rekao zašto on uopšte sebi daje za pravo da mene pominje u bilo kom kontekstu. A ne, to su ego tripovi, to da sam vidio. Da, ovaj Boris Liner, kako se zove, to su ego tripovi, Štulić, ono, mislim, moja, koga sam pošao na intervju. To je ono što sam ovo pripričali, svaka čast, branič integritet gosta, ali mi se čini da je čovjek davno kvasino, ovaj, ali nema veze. Da, znaš ovo kako kažeš. Ja mislim da bi on punio hale, ali je, opet, kad bi napravio Azra i Reunion. Da, ali mislim da ono, između pjesama da što bi pričao, da bi to bilo dosta nesuvislo. E, ali svi imamo taj ego, realno. Ti kad uđeš u prodavnicu, nemam pojma, mi smo danas doslovno imali smo 25 kuna ovdje u džepu jer nisam mogao naći menjačnicu. I onda sam otišao da nam uzmem neku salamu da pravimo to sendviče i sad trebam da uklopim hleb, majonez i neku najgoru salamu i nađem da se uklopim i sam sam, nikome ne gleda i kažem nećeš uzimati ovu koja je najjeftinija i na sniženju, nego uzmi ovu koja je pola kune skuplja. Šta fali, ja bi pojao najjeftiniju. Tako da mislim da imamo svi svoj ego na dnevnom nivou. Podriguša se to zove, znači. Podriguša. Što se tiče repa, ja mnogo volim rep, rep je super muzika. Međutim, problem meni sa tim autotune rapom je što je izrazito neautentičan. Svi tekstovi su isti, pišu im likovi na isti šablon, ponavljaju dve, tri teme, nema lične priče, nema autentičnog izraza, matrice su sve predosadne i mnogo je onako sladunjav, mekan,
onako nikakav rep. Pa vi ne moraš to me govoriti, ja mislim da je to sve smeće teško, ono, više manje smeće, glazbe, ali šta sad je? Ti kad pogledaš rep danas u Britaniji, Nemačkoj, Americi... Mi smo stare kljusine, jebate, povijemo, mlađima nije smeće i jebi ga, da. Ne, ali danas, ali ista tak, isti reperi u Francuskoj, Nemačkoj, Britaniji prave bolji rep. Danas. Zašto? Jer je tamo tržište takvo da oni mogu da žive od tvrdog repa i onda zato što mogu da žive od tvrdog repa, oni snime rep, album, boli kurac i ono, pune koncertne hale sa time. A ovdje u principu ovi naši kvazi reperi zavise od, ne znam, dijaspore, od, ne znam, ono, klubova da nastupaju sa MC Stojanom ili šta već. I onda, kako se zove, naprave ono neku sranje od repa. Ali znaš zašto su im pesme ista? Zato što im je i publika ista. Generalno danas imaš identične široke mase. Doslovno mladi ljudi ti se razlikuju po marki telefona i to je to. Da, jest. Pa dobro, znači, ja to više gledam onako, sada to isto zaokružimo, da je nekad trebao puno više truda da se napravi neka stvar danas. Doslovno jedan pojedinac, ako ima nekakav nivo inspiracije, da je poslušao nešto što bi mogao dobro iskopirati, može to vrlo brzo složiti. Prije po tjedni trebali za jednu kvalitetnu stvar. Ja mislim da se to osjeti ovaj. Mislim da se to osjeti na konačnom rezultatu. Daleko da nema oni koji danas se trude, ovaj, ali ti koji se trude imaju i svjetsku slavu i stvarno spijaju nešto. I mislim, na kraju, ono, kad zaokružiš jebi ga, zato balkanski izvođači ne mogu napraviti ništa izvan Balkana, jer imaju 100 milijuna pregleda. Ja mislim da je Balkan fenomen potom da ima pojedini izvođači 100 milijuna pregleda da ne mogu uspjeti vani. Pa to ja ne. Ko na svijetu ima 100 milijuna pregleda od svih izvođača da ne može napraviti koncert u New Yorku, evo. Osim ovih iz Balkana, evo, ja se ne znam nekako. E, ali to ti je ona priča, bio i onaj svjetski poznati violinista koji je negdje u New Yorku raspradao 3 dana neku ogromnu halu sa 10.000 mjesta i karta je bila $200. I onda je uzeo 5 dana pre nastupa i svirao je u podzemnoj železnici i skupio je za ceo dan $35. Danas ti neko doslovno mora reći da je nešto dobro i da to vredi slušati. Zato što ti je to ono, konji koji trče imaju povez preko očiju i jebi ga. Nema više rasuđivanja. Ali jebi ga šta pa nekad slušaj. Pa, ali tako ti, ja mislim da je uvijek tako bilo. Opet, ovo što sam malo prije rekao, ne, čak uvijek su ljudi slušali po nahođenju drugih ljudi oko sebe što oni ako slušaju. Ako platiš danas, ali nekad tako je to nahođenje bilo, znači, bilo je, ajmo reći, 67. je bilo kvalitetnije nahođenje. Ti slušaš Beatlese koji su isto za ove tvrdokorne rockere su Beatles smeće teško, znači u tom contemporary, u tom trenutnom vremenu, ta 60-ih, da pitaš rockera, reći to su oni smradovi, što su isprostituizirali rock and roll, ali opet danas, današnje perspektive kad gledaš, jebote, pa puno bolji su mi Beatlesi u svom vremenskom kontekstu nek danas nekakav. Ali izvini što te prekidam, Ratko, mada ne treba da si izvini ja. Nikad, jer ti si majstor prekidanja, ne mene, nego drugi gosti. Da. Ali, znaš što je problem u vezi rock and rolla? Što, kako se zove, kada je rock'n'roll bio u vrhuncu. On je bio ona buntovna muzika koju je omladina gurala, dok su ih ono stariji nutkali, evo slušaj, ne znam, klasičnu muziku, šlagere. Pa, ali tako je danas sa trepom, ja ti kažem. E, sad danas se obrnulo, danas je rock'n'roll muzika, muzika koju roditelji i babe, dede turaju, slušaj, sine, Beatles-e, slušaj... Evo, danas je s trepom tako. Riblju čorbu, ono, a ono kaže klinac, ma jok, samo trep, samo glas. Evo, ali trep je danas, jebiga. Ja ti ne možeš reći, evo, trep, Travis Scott, ne znam, sad bubam bez veze, Kanye West, vjerojatno sam izbaciti većinom prilično trep album. Ne možeš ti reći da to nije kvaliteta muza. Samo što mi slušamo ove naše trap glazbeni koji su... Ne, kažem, ali šta je poenta? Poenta je, rock and roll je nekad bila stvar bunta. Koji ti je najgori U-rock band? Ja ne volim U-rock, neću... Najgori? Ne volim. Au, jebate, to je baš moja sad pljuvačina. Ne volim U-rock, loša za tu tematiku. Meni je uvijek bio Plavi orkestar. A to je pop. Ja od, to nije rock, to je pop rock, jevi ga. Ja od X-U-rocka poštujem par stvari. Pre svega poštujem Laibach, izuzetno, oni su ljudi iz svjetske. Ja to nisam nikad slušao, pa ne Laibach je meni, slušao sam ih i uživo i definitivno su na prostoru bivše Jugoslavije najbolji bend, jer imaju koncept, imaju sve. I ovo ostalo sve jako, jako slabo. Ali dobro pitan koji ti je najgori, da, teško mi sad to reći. Dobro, Plavi orkestar mi je sinonim popao, znači, ne, ja ne bih rekao. Ja prezirem X-U-rock. Najviše, od svega najviše pre bi autotune slušao nego X-U-rock. Majke mi, mnogo organski ga mrzim. Ne podnosim kad ga čujem. Znaš ono kad negdje putuješ u autobusu i ono puštaju ti ceo put, ono. Ali koji voliš ono U-rock?
Koji ti je dobar, ne volim Jurok. Ja sam kod njega stvarno. On je tipa neki Bajaga. Ne volim Ex Jurok, ne volim Ex Jurok. Meni ima Dorik, ne mogu reći. Dorik bendova je bilo tu. Ima nekih, ali to su bendovi koji su posle 80-ih i 90-ih prešli na neke druge pravce. Ali ono što je definicija Ex Juroka, to je recimo Bijelo dugme, ja lično ne mogu da slušam. Dobro, to je već pastirski rock and roll, to je Thompson mi uzao, a rekao se da voliš Thompsona. Da. Pa to neće opet će da me pljuju. Šta hoću da kažem? Pastirski rock and roll, jebiga šta. Ali šta je poenta? Rock and roll je nekad bila muzika bunta, muzika omladine. Sad je rock and roll muzika onih smarača, penzionera, roditelja koji nutkaju deci slušaj ovo sine, a on neće. Isto kao što je 80-ih neki roditelj slušao, šta slušaš te, ono, kosate drekavce, slušaj, ne znam, ovo je prava muzika moje jazz gladosti. Blues, ovaj, jazz blues. Da, to, a oni su rekli, ma to je zastarelo, šta ja da slušam Toma Jonesa, ovo je prava stvar, ne znam, ono, Tom Iron sad, Maiden. Sad off topic, totalno. Sada, roditelji furaju Iron Maiden deci, a deca kažu, neću ja slušam ta tvoja sranja, ovo je prava. Off topic, totalno, Tom Jones je sad imao hit, broj jedan hit na britanskoj top ljestvici. Prije 2-3 mjeseca i on je jedini izvođač povijesti glazbe koji je 6 desetljeća zaredno imao broj 1 na britanskoj top ljestvici. Bam. Tom Jones, vidiš? Da. Sad ti slušaš Martine, jebate, daj malo tu. Aktiviraj se. Martin je trap lik. Deluje mi kao neko koji ide na rejvove sa tobom. Da, ne ide, ne ide. Da, mogao bi on, da on bi trebao ići ovaj... Martin kako ti bilo na Black Coffee, jebate? To su to pričali. Loše, loše, zašto? Evo par stvari. Black Coffee je bio vrhunski, ali... DJ koji je puštao pre njega, moja ocena nula. Ubio je sa onim tup, tup, tup. Druga stvar, publika je nula. Usporeni su, loša energija, ne videte, stalno te nešto uhvate, prolaze kroz tebe i nešto se diraju u rukama, nešto, nemaju energije ljudi. Da, ono, loše droge. Da. Loše droge, loše droge. A Black Coffee 10 od 10, meni je on super DJ, ja njega kući slušam, stvarno, opa, sve je najbolje. Ali dok je stigao Black Coffee, ja sam se već smorio i otišao kući, jer je publika bila toliko kretenska, da ono, jer šta je stvar, ja nisam išao puno po rejvovima, ali sećam se kad sam išao pre 10 godina. To su bili oni ludi likovi što skidaju majice, skaču, što ono, i to je bilo mnogo dobro. To, ovo su to. Neki ljudi koji stundiraju u mesto, nešto ovako se vrte, gledaju. Treba, da, da, to je to. To. I treba ovo... raspašoj stari, znaš ono pravi. Znaš. Ali da, kao onaj Techno Viking. Ja taj fazon mogu da razumem, ono, znaš, to je meni super. A ovo su stvarno debili i neću nigde da idem. E sad, ne znam da li ti si išao puno po rejvovima po Evropi, da li je svugde takva publika na takvoj muzici? Znaš šta, čini mi se da nisu tad, nisu znali koje, došla klasična publika od... ovoga Barutane i nije bila ono publika koja sluša samo njega, znači da je došla. Da je došla publika, to je njegov, mnogo kulturnija, bila, finija bila bi drugačija spika, da. Mislim da je to nekakva ono publika koja uvijek dođe u Barutanu. Ali ono je da loša nastupa, publika, ja ne želim s tim ljudima da blame. Znaš šta je problem? Ja se ne drogiram, oni su svi drogirani. Da. I moguće da sam ja van zemalja za njih, da ja njihov trip ne kapiram. Mislim da si ti tu dosta u pravu, da. Ali jesi ti bio kad ovaj? Nisam, jedino mi nije jasno zašto kritički pričaš o ljudima koji se skidaju na koncertima. Ne, oni se ne skidaju. Nisi ispratio priču, ja njih hvalim, ovi se ne skidaju. Ovi se nešto trljaju ovako, klate. Ja sam za one ljude koji skidaju majice, koji ono cepaju, kao Techno Viking. Šta slušaš? Ja sad se nabrao, šta ne slušaš? E, pa, u suštini ja sam limitiran, pošto je moje znanje engleskog apsolutna nula, tako da se ja držim na srpskom govornom području. Evo, Sinke zove. Eto, pozdrav za Sinketa live. Da je Sinke? Dale. Evo je. Evo ga, evo ga, ajde ponovi, molim te. Di? Evo, sad se te razglas. Ja me čuješ, Tešo? Čujem te, pozdrav, Simke. Brate, sljedeći put kad se vidimo, moramo na neki rave da odemo, jebo. Hoćemo, idemo na rave, obavezno. I da povedemo i Ratka. Dogovorit ćemo datum sve, onda cijeli vikend ti i ja rale partijamo. Može, dogovoreno, evo dogovoreno. Kako je Simke? Može, Simke. Ide i Nemanja s nama, ali znaš ko je... Nemanja, a Martin je isto obavezno, jebi ga. E, kako je na Kanarima, ajde, sad kad si u live-u, jebi ga, odgovori ljudima. Ma, sad ti kažem, dobro, odlično, jebi. Da, pa naravno, ide i Martin i Nemanja, isto, jebi. Idemo svi.
To je. Ajde, pozdrav. Evo ga, lajk. Samo kažem, Black Coffee je sjajan muzičar i mnogo ga poštujem i super mu je muzika i sve su... Izvini, reci. Ne, ja sam u suštini od ovih domaćih bendova zaista fasciniran kao ličnošću s ovim Zoranom Marinkovićem iz Bjesova, recimo. On je bio kod nas i to mi je jedan od autentičnih bendova sa područja Srbije. E, to je recimo stvarno kvalitetni rock iz Srbije. I to bi ti čak bio fantastičan gost, da. To je konceptualno, čovek je stvarno, da. E da, Marti mi danas preporučio Miloša kao gosta. Koga? Da. Milaković bi ti bio bomba i... Jel imaš ni kontakt neki, bio je on došao? Sredićem, poslije emisije ću ti dati. Martin, ja mislim, dobro se sjetio Martin. On ti je dobar i dobar ti je, dovedi jednom kad dođe u Srbiju, Miloša Šarčeva, legenda bodybuildinga. Da, to sam već bio nešto u kombinacijama, to je bilo isto odlično, da. Sad imamo nekako na... Eto, to je isto jedna tema koja bi prošla. Weekend Media Festival, tamo ne znam kada je to, krajem rujna, i bit ćemo u nekakvom panelu. Sad ne znam ko su ostali gosti, vidio sam u biti Saša Tenodi, Cvetojević i ja i Galeb Nikačević će biti javno gostio. Kakvi ste sa Galebom? On je napravio, boom ovaj međuvremenu, niste dobri. Pa ne, nemamo mi ništa protiv lika. On radi svoju priču, mi radimo našu priču. Da, pa zanimljamo komentar ovaj njega. Nismo mi... Čekaj, u jako kratkom vremenskom roku napravo. Glupo mi da pljujem čoveka jer se trudi. Slobodno. I neću zato da kažem šta bi možda stvarno mislio i to. Trudi se, čovjek radi, ono, svaka mu čast ne gura i sve najbolje za kolegu Galeba. Možda se mi ne slažemo što se tiče nekih stvari i to. I imamo drugačiji koncept svega toga i pogled na svet. Ali u principu mislim da je dobro, nek radi čovjek i mislim da ima neki ima tu definitivno kvalitet i ono, sve najbolje. Veliki pozdrav za Galeba. Da, ja sam pogledao neke, gledao sam s Rambo Amadeusom, mislim da to skoro svako gledao. Jel bio kova s Rambo Amadeus? Bio je Pavković, Pavković je vodio to. I nije hteo da bude slika, nije hteo da bude video samo zvuk, kaže šta da gledaju moju ružnu glavu. I onda nije hteo ni svoja slika da se stavi, nego kaže stavi da idu slike livada, polja i planina dok ja pričam. Kao pa što da gledaju sliku mene, bolje gledaju neke lepe stvari, pejzaže. Da, legendarno je. Kaj ti gledaš znaš pogled Galeba, ne? Pa, pogledao sam, bit ću iskren, u suštini mi se razlikujemo konceptualno, tako ajde, da nam čaš, nije da se razlikujemo. Isti format. Ono što meni konkretno smeta ili mi nije blisko jeste taj način vođenja, zato što sam ja navikao da gost bude u prvom planu. I mislim da većina ljudi koji prate medije, koji prate YouTube platformu ulaze zbog osobe koju tu ugošćavaš, a ti naprosto trebaš da budeš neka smjernica u toku priče. A dobro, to je podcast, znači podcast, jebi ga... Drugi koncept. Pa da, ali mi je naprosto previše. Previše mi je da neko za sebe uzme 70-80% vremena. Kao da Ratku nešto kažeš. Doslovno je drugačiji odnos. Ja dajem gostima da priče puno sve što prekidamo, da, to ja je. Jebi ga, da. Ali dobro, ne, pa vidi, kad gledam Joe Rogan ili neke druge podcaste koje znamo uključiti, meni to ne... To je zajebano. Ali meni nije poenta da ti budeš Joe Rogan ili da ti budeš neki drugi, meni je poenta da ti budeš ti. Ako nekog ugostiš i ako ti je ta osoba ukazala poverenje da izdvoji svoje vreme i da dođe kod tebe, trebaš mu omogućiti da se prezentuju u što bolje svetlo. A drugačiji koncept imam. Mi nemamo podcast koncept. A vi niste podcast, da. Podcast je razgovor. Podcast podrazumeva ovo, a... Podcast je birtijaški razgovor. Mi smo kao na YouTube-u kopija klasične TV emisije. Da. Tako da, mi nemamo podcast koncept, nemamo ovako ležeran razgovor i to. E pa to, znači, podcast je nastavno razgovor, kužiš. Ne, kapiram i taj deo, samo što naprosto nekako ne volim neke digresije koje ne vode nigde. Aha, misliš da kao ne voliš kao ja sam najpametniji džir i to, pa, u tom smjeru? Pa mislim da nije niko od nas, da se o tome radi. Da. Kad shvatiš da nisi najpametniji, onda si već malo pametniji. Dobro, Joca i Niđa. Joca i Niđa su bio cari. Bio sam gost ovaj, sad sam Lutinom. Veliki pozdrav za Jocu i Niđu, oni su braći. Da, to je gledao bilo, sam emisiju, odlična emisija je bila. Bilo što, da, odlično, da. Odlično. Ali sa Džusom je ono, da. Sa Džusom, sa stolom. Sa Džusom je, da. Dobro rade, momci. Marina, kakav Marina? Dobri su momci, dobro radi. Veliki pozdrav za Jocu i Niđu.
Da, to je, ali to je, mislim, ali opet, to je, sad, recimo, kad bi išao kritizirati s istim argumentima, je mogao bilo koji podcast kritizirati. Mogu pa bi ne, njima. Mogu bi njih, ali oni imaju ljudi svoj koncept i oni i to rade. Koncept koji je originalan i, ja mu reći, mogli bi se prilično dobro brandirati jer ja mu reći, on dosta originalan. Jest, dobar im je koncept i to. I na što se meni sviđa bez njih? Ja se njih sećam, kad su oni krenuli, to je meni neki prijatelj poslao, ono, imali su nešto, ne znam, 300 subova. Dvojica likova nešto sede, drže neki vibrator na stolu i nešto pričaju, krš kamera, ovo ono. I ono, lupaju gluposti, nema preglede, ali ja to kad sam video, znao sam da ovi momci, samo ako nastave ovako da rade i da prave taj fazon, da će to kad tad ono da eksplodira i da bude bomba jer je ono, originalno. I svaka čast momcima radi svoj posao. Prošli put smo isto pohvali, a evo njega, to, njega gledamo apsolutno svaki video, Mario Vreću je ga. Jeste, dobro je dečko, da znam ga. Da. Moram, pa znam da ga znaš kad si bio u armaru, jevi ga. Da, jesam, jesam. Ja zaboravio, zaboravio sam bio. Da, jevi, njega isto trebamo za gosta. Sad ću pisati tu sve što sad mi je na pameti. Sve ću ti dati, nije problem. Da, je on bio kod vas, rečo, nije. Nije. Ja sam ga bio zvao, pa je rekao kad nabije 100.000 subscribera, a mislim da je nabio među nama. Mislim da je prešao, nisam sigurno. Da, mislim, jeste. Da je, on stvarno radi dobar kontent. Jeste, radi, dečko. Dobar kontent i... Ja sam uvek da se svi kolege pohvale, jer ja ne volim, smetam i mnogo to pljuvanje, napadanje, ovi rade, oni... Napadanje između YouTube produkcija, između YouTubera, ljudi koji rade na internetu. Ja sam svako da se pohvali i svako koji na internetu se trudi nešto da se podrži, jer pogrešno je sad da se ljudi napadaju. Pa dobro, mislim da se podržaš kolege. Kolege, uvijek. Ko vam bio u gostima od kolega vam? Spomenuo sam ovako. Bio je Branko Stanković, on je novinar Kvadrature kruga i to je recimo da ozbiljan novinar koji nekih 30 godina radi te lokalne priče, bavi se uglavnom socijalnim slučajima, decom koja su rano ostala bez roditelja i cela priča ti u službi toga da oni na kraju dobiju neku kuću, da dobiju neku mogućnost da normalno funkcionišu u socijalnim krugovima. Da, ovo je jako fin čovjek. Bilo nam dosta ljudi, majlitene sve koji su relevantniji na tom polju smo ugostili. Ovi kao top zvijezde, dobro koja su bilo sad u zadnje vrijeme, bio je kod mene Šprajc. I bio je kod Petra. A ko smisli top zvijezde? Pa top, ono, tipa, ne znam se ko je top zvijezda. YouTuberi. Znam, pogledajte ovoga Zorana Kesića, ali on je ošao skroz ovaj. Mislim da mu je pala mu je kvaliteta kontenta. Vjerovatno izgubio neke scenariste, ali scenarist. I dalje ga gledam ovaj. On nije htio dođe kod nas, zvali smo ga. Aha, i dalje ga gledam i vrlo zanimljivo sadržaj. Mislim, dobro kad sprdaš Vučića, je uvijek smiješno je ga. Što će... Jeste, ne, imao dobre scenariste, imao ove ljude iz sajta news.net, oni mu pišu. Ima profesionalne komičare koji mu pišu. Pa bili su nam manje više svi... Ivan Ivanović, kako se zove? Da, pa bili su nam svi kod koji smo mogli dođe. Znaš šta je fora? Gomila tih ljudi u principu neće dođe. Aha. Jer ili su velike zvezde, ili im tu nešto politički smete, ili ovo, ili ono. Ali manje više sve koje smo mogli dovedemo smo doveli ili ćemo dovesti, tako da nema tu nikog sad da je... Pa to je dobro, znaš, ja sam mislio da vi nekad, što si ti rekao, možda nekad ne želite... Ne, nema, mi bi svakog doveli. Dosta tih ljudi ne dobija ništa sa tim, oni imaju svoj koncept u kome mogu da ponavljaju scenu ukoliko ne kažu nešto artikulisano, ukoliko im ne zvuči dovoljno smiješno i onda dolaze u razgovor gdje ti teče, ne emitujemo live, ali ti tako ostaje u tom formatu, nema prekidanja, može on ponoviti pitanje, ali naprosto nemaš tu slobodu da znaš da imaš zaleđenu beskonačnog broja ponavljanja, ispravljanja i šminkanja. I onda se verovatno postoji neka boja, zanimao bih je i ja da radim u tom formatu, da ću narušiti ono što sam stvarao godinama, a mi ne gubimo ništa, mislim. Ono, meni su u početku pisali da ličim na malog ćelavog Jodu, Teši su svašta pisali i takvi ljudi ne gube ništa kad dođe u ovu emisiju. Ma da. Jer nemamo idealnu sliku. Aha, misliš kao da je to nekako... Pa dobro, mislim, televizije je, ne... Jer ti sad recimo damo ti tekst 5 minuta da pročitaš, ti će da budeš najduhovitiji lik na svetu. A onda te staviš u stolicu i ne ti, ali ono, ti ne možeš to da reprodukuješ. A ljudi te pamte po tom tekstu koji si ono 5 minuta ti napisali najbolji komičari. I zašto bi ti onda prikazivao sebe u drugačijem sredstvu? Da, kao kompromitacija, ono da. Što nema... Da, nisi pa, ta osoba koju... Ali to je tako i kod nas ista bila, tako su mi mislili, pa kad su došli ti ljudi... Imao se, ajmo reći da je to i do voditelja, da voditelji mora izvući iz gosta
nešto, mislim da se svakog gosta može izvući jako dobra priča. Ne, samo može, mi bi ih sve ugostili, nego oni neće oni dođu. Da, oni se nekad, da, ko nas, oni neće. Da, kod nas sigurno slučaj, a se to promijenilo međuvremeno, jel? Bilo je možda neko vrijeme tako, ali međuvremeno nije više. I neke goste ste propustili da dovedete koji su legendi, Raosa niste doveli. Dobro, da, to smo već sto puta pričali, on je jako bolestan već dosta. A bolestan, samo nisam da, bolestan. Znači, čovjek ima, da, ajmo reći, razloga zašto nije došao. A on ništa, ništa, izvinjavam se. Da, da, da. On, veliki čovjek. Da, pa ja bih ga zvao odmah, pa to je jedan prvi gost bio sigurno u startu. Nisam znao, Da, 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 ima takvu gostiju, znači ajmo reći da one koji nisu pozvani iz nekih objektivnih razloga. Nisu, pogotovo takvi neki legendarni. Zašto recimo da nije bio nikad pozvan pokojni, mislim da si ti baš bio protiv ovaj Ante. Pavlović je legenda. Ne, ja sam bio za Antu Pavlovića, ali je Sinke bio protiv ono. Legenda, Bog da mu dušu prosti, on je bio car. Sinke, znaš, kao, to ti ono, šta, sad ti treba kad neko može biti nasilan, ali vidi, ja bih zvao bilo kojeg gosta. Dobro, ali on koje... jeste rizik. Pa ne, aha, jevi, svaki, svaki gost... Svaki... Ne, ali on je ozbiljan rizik. Ovdje svaka nevolja. Svaki gost, evo, realno, ti kad pogledaš, prilično je jasno ovaj, se to može vidjeti, pogotovo kod nas na kanalu, kod vas je druga priča. Svaki gost koji je imao veći broj pregleda iznad 150.000 je potencijalni rizik. Znači, ali doslovno svaki, jer svaki, ja mu imam reći da je iznimno kontroverzan, eksplozivan i ima ogroman ego. I on će preuzeti, svaki iznad 150.000 u potpunosti preuzeo podcast, bar iz moje perspektive. Neki Svarno. Su bili zanimljivi, neki manje zanimljivi, ali hoću reći da svaki od njih je potencijalni rizik jer jevi ga, to su naš... A ne, ovo je rizik da sve polomi. Ali on bi imao pola milijuna pregleda isto, znaš, to su imao, ti... Imao, svi takvi gosti, pola milke su rizični. Ali poveš. Mislim da nedostaje ljudima generalno ovdje, pošto gledam i po gledocima u Srbiji, taj koncept noći ne more. E, to fali. Vidim koliko je ovo teško. Ovo je Boga mi dosta teško. Ja sam mislio da je lažni, pravi. Ne, ne, pravi, pravi Čekić. Da, pa vidi, fali ljudima koncept noći ne more, ali... Fali zato što je Malnar pokojni, da Malnar to neko mogao ponoviti, rekonstruirati, napravio bi to, znači da... Malnar je bio najveći. Malnar je jedan jedini bilo kod takvog formata, pa ja mislim i Ante Pavlović, što god rekli, čovjek je unikatan, zato je, zato je tako popularan s obzirom koliko je ono, bio je i eksplozivan i sve što ide. Mislim da je baš, ne znam da li on bio kod tebe, Rakela, rekao da je od Malnara kupio prvi motor. Da. Rakela, da. Ali kažeš, svi ti gosti ovaj, su ono, visoka karizma, eksplozivnost nekakva i u krajnjem slučaju, baš kod nas kaže kod vas su najgledaniji gosti, nisu, ne znači nužno da su kontroverzni kod nas, definitivno da, sad evo, možda nije statistički da je svaki, ali bi rekao 8 od 10. Imali smo najgledaniji gosti su, ono, ja, doslovno, imao bi šta reći o njima, jel, sad ovako. Da. Da, je, ja ne znam kod nas, koji je kod vas najgledaniji uopće, ne znam. Pa ne znam, kod nas... Pa ne, kod nas gledaju... Miroljub Petrović može ne, da ne, Miroljub ne gostuje već 3 godine kod nas. Gledani su neki gosti... Da, ukupno najgledaniji koji je gost. Najgledaniji gost ikada je za sada Ulemek. To, i on je kontraverzan. Boško je drugi, da. E, ali drugi je Boško Joković, pripadnik obezbeđenja reality programa Parovi. I ide ka tome da prestigne Ulemeka i da bude najgledaniji gost ikad na Balkan Info. Ulemek ima 2 miliona i 600, ova je nešto 2 miliona i 600. To su da ogromne broje koja se ni blizu, tako da je. Ali ovaj Boško Joković je eksplodirao zato što je otkrio pozadinu realitija, šta se tu dešava, kakva je priča u stvari. Droga, nasilje, zlostavljanje, silovanja, prebijanja. Ali to je kod vas je velika prednost, to smo već pričali bili jednome, kod vas je velika prednost što vi, mislim generalno u Srbiji, tema, koliko god je gost kontroverzan, popularna tema, nekako nadilazi gosta kod nas, najgledaniji gosti su oni koji su najpopularniji, naš, većinom. Dva su ti scenarija da imaš gledanu emisiju. Jedna je da doslovno ljudi i gledaoci otkriju nešto što ovi posmatraju kao povlašćenu istinu, kao što je uradio Boško. A druga je da recimo u slučaju Ulemeka kada odgledaš emisiju 3-3,5 sata, bez obzira da li je gledaš 10 ili 15 put, osjećaš se bolje. Nakon toga 3 sata ne razmišljaš o tome da te možda žena vara sa kumom, da radiš za 300 eura i da su ti skratili godišnji odmor. Imaš ventil. Dobro, ja sam gledao onda šta je o meni gori, gledao sam ove Golubović i Golubović, onaj kako je Čabarka pa, Čabarka pa ono kad vraća mu pa sam ono gledao. Vraća mu, to je ono, jako, to je jako. Čabarka pa nedeljno popodne bilo, to je ono. Jeste, to je jako, to je jako, to je jako, to je onako baš. Gledam te, drži da, pažnju. Da, ja gledam te stvari. Dobro, to kod nas jako slabo ovaj. Ali drži pažnju. Kod nas ne... I, znaš koga da dovedeš ovdje? Kristijana.
sad je izašao na slobodu iz realitija. Na slobodu iz realitija. A ne smije u Hrvatsku, ne smije u Hrvatsku. Zbog neke sranja pravi ovdje nešto, gluposti neke. Da ne smije u Hrvatsku, kojiš. Pa i kod vas, znaš ko bi kod vas bio najgledaniji gost, vjerovatno Legija, jebi ga. Legija, ali on ne može da daje intervju. Da, ne može da daje intervju, ali vidi, kod vas je može tako nešto, kod vas je jako teško, znaš, bilo ko da je, koji god gost da je bio nešto što je, ajmo reći, da nije prihvaćen, da ga mediji ono, rastavljaju na proste faktore, onda kad ga ugostiš imaš ono generalno probleme da ga ugostiš, jer je tako. Kod vas to nemate s tim problema. Ne, da. Kod nas nije. Imaš generalno neku želju da koga bi hteo da dovedeš? Pa dobro, imaš ono strane goste. Strane, ali to je standardno, to će isti da kažu istih 10 ljudi, ono, i to je manje više isto, ono, nema tu, znaš. Imam neke strane goste koje bi ja, Dorod Ljevi Duhovni, jevi ga, Mulder, Hank Moody iz ono Kalifornikacije, sve... Coverdale iz ovoga, Whitesnake-a, imam ja neke svoje goste koji možda onda ovaj... Sve, zmišljam Žižeka ovdje da onda Žižek, definitivno. Ali on je tu blizu u Sloveniji, da, njega bi čak teško tehnički... Teško dobiti kontakt Žižeka. Si probao? Probao jesam, evo ako neko ima, nek bi se javio. Žižek... Pošto njemu je tu blizu, mislim, Ljubljana, Zagreb... David Kezelkov, on... definitivno. On bi mogao dođe, njemu je to koliko sat vremena vožnje. David Kezelkov, Charlie Sheen, recimo. Da. Kevin Spacey, ja bi sigurno, zašto s obzirom Žižek da Žižek bi mogao Kevin dođe Spacey, iz Ljubljana. Kevin Spacey, ne smije ja bi ga evo vrlo rado zvao. Da. Znaš, sat vremena neke, vožnje. Neke da, strane goste, ali domaće sad, pa morao bi razmisliti Milanovića, jevi ga sigurno. Predsjednika, jel? Njega, Plenkovića, jevi ga, normalno, ako je neko premijer da bi ga htio ugostiti, sad da bi on htio doći. Milanovića bi možda, ne znam, mislim da bi se njega i moglo nešto dogovoriti, već su pokušavali nešto. Ali premijera već, znaš, HDZ-ovci, dok su na vlasti, teško ih je dobiti. Ja sam radio neke druge emisije, jako teško ih je izdogovarati. Dobro, vi političari ne zovete toliko, ali... Ne, meni nije problem malo ovaj. Ljudi ih i ne vole toliko. Kod nas neke vole, neke ne vole. Na početku su loše prolazili, ali sad kad gledaš s vremenom neke... Znaš što, 2-3 sata kad traje format, onda je to ljudima zanimljivo. Jer nige ne daje duže 2 minute kuži. Problem je što šta god da ti političar govorio, ti znaš da će to na kraju obmanuti. Onda misle da su ljudi jako umorni od te priče. Pa dobro, ali ono, kad pričate nekakve stvari... Znaš, e, ovo je drugačije, ovdje imaju opušten razgovor. Problem je što mi imamo ozbiljnu emisiju, onda kod nas dođu i pričaju floskule. Da, ovdje ti onako opusta se neki da, se opusta, neki se naravno ne opuste. Jel, ali ono, da, Žižek mi je sigurno... Ali on je sat vremena odavde, šta je čoveku da sedne u kola da dođe? Njega sam već bio onaj, nekakav, za 50. podcast, sam već razmišljao. Žižeku, sigurno da. Pa ne znam, jebi ga, on imaš neke top zvijezde, Dino Merlone recimo sigurno. On ne daje intervjue tako duge nikad, pa onda vidimo, sigurno interesantan ovaj gost da vidimo šta će reći ono, o nekim stvarima koje je zanimljivo, jebi ga. Imaš ono goste, imaš mali milijun gostiju zapravo, samo ne znam ko je vama ovaj. Ali ništa, ja nemam tu šta da kažem jer isto bi ponovio ovo ono. Ili bi rekao neke ime ljudi koji smo zvali... Vučić je, a vama je Vučić, to bi govorio. A on bi bio top gost, ali on ne gostuje nigde po alternativnim kanalima, on gostuje samo po medijima. I on ima po 1-2 sata neke razgovore. Razgovore i to je dugo i... Vučića niko od kad je došao na vlast nije ugostio, a da nije bio namešten intervju. Da ono nisu bila pripremljena pitanja sve, a nikoga nikada uz to nije ugostio da je ovakav razgovor, ono opušteno, da pričaju da nije o politici, da to, jer on čovjek ne može, on je ono... Pa dobro, ali vidi, njega bi morao jedno 3-4 sata. E, Vučića dovedi u podcast inkubator. Vučića jedno 3-4 sata. Mislim da bi ti možda čak i došao. Teško. Ali Vučića bi morao jedno 3-4 sata da on tepe svoje. I nakon 3-4 sata, ono 3 sata da pričate kuži. U našem konceptu ne bi mogao da prođe zato što mi nemamo tu naviku da prekidamo gosta, a kada nekom koji je na vlasti ili kada bilo kom političaru koji je u opoziciji daš mogućnost da kontinuirano govori, on nikad sam neće stati. Morali bi da imamo ono skupštinsko zvonce. Ne, ok, ali kažem, kod Vučića bi vi sigurno napravili efekt, ali morao biti 6-7 sati. Znači on bi morao bi... Da dođe Vučić da priča o jahuasi. Jer je Vučić ja... A jahuasi je zdiju. Znaš da sam ti ja bio ovaj u Poljskoj, sad nije ni bito na čemu, u Poljskoj i ljudi s Kosova, Srbi s Kosova su mi rekli, gledali su kao jebote, sto ti, ja, ono, ne znam, kao, pa ti si onaj što je sa Tešom pričao da je Vučić peder, kao. To. Kao vi niste normalni, kao da, vidiš, u Poljskoj su mi ljudi skužili, kao. Pa da, zbog toga bi možda imali probleme jer si ga našao ono, sad kad bi on išao googlati i to, a možda ne bi, bilo bi, ali kažem, mora, s njim dosta dug mora biti razgovor da ti njega pustiš da ispriča svoje,
pa da on onda na kraju svoje. Kuš, bilo bi zajebano, a Vučić bi vam bio ono 10 miliona pregleda. Znaš kako, to jeste izazov verovatno sa neke profesionalne strane, ali mislim da je tu opet prevelik sudar ega. Ali nije čak nije izazov s profesionalnim. A što ga zoveš tam kotljski inkubator? Zamisli, pa neće htjeti. Nastav Vučić na crvenom kauču. Neće on htjeti, a to bi ono, znaš, tu sad... Državna poseta, znamo, ni ne dolazi tako. Vučić, ali kod vas bi to bilo sigurno dobro, znaš. Da. Nije to ni sudar ego, nego jednostavno jebi ga, ne, ti ga pustiš pa onda poslije ga malo se opraš i to je to naš da popizdi i bilo bi zanimljivo to za gledatelje sigurno. Jeste, jeste, definitivno bi bilo zanimljivo. Ja generalno tu recimo imao bih problem što bih ja uživao više da razgovaram 3 ili 4 sata sa tobom ili sa Tešom nego sa bilo kojim predstavnikom, da li vlasti, da li opozicije, jer 100 lica koja se vrte 30 godina smenjuju se, verovatno večeraju svaki dan zajedno, znaš da su šljam, znaš da nemaju nikakve moralne skrupule i ti im trebaš još davati na važnost. Ali to je jednom, što je zabavno, što je izazov. Ali treba Vučiću u nekoj postavi pitanje da li si ti peder. Pa to je konec. Stanković pitao Sanadera, to mislim da to bilo nešto tako. Svarno? Da, pitao ga je to, mislim da bi ovaj bi ti odgovorio sigurno. Da li si homoseksualac? Da. Kako tumačiš to da se priča po gradu da si peder, da nešto? Pa, ali to je on, ali vidi, ali kod Vučića to... Voditelje. Ali vidi, ja kažem, gledam, to Kesiće, kod Vučića to ne bi ni bilo zanimljivo jer on svakom presici on govori i svi pričaju. On je, svi pričaju da, imam, da sam pičkovac i da sam peder, znači to svakoj presici govori. Ono. Svako i on je profi, generalno. Da, i on ti to... Svaki novinar kad dođe kod njega, jeste da ima nameštena pitanja, ali on je čovjek 1000% spreman, jer se on 16 sati samo bavi odgovaranjem na pitanjem i pripremom javnog nastupa. I stvarno koji god voditelj, stvarno kad bi došao, kad bi pokušao da ga ispreseca, on bi imao spremna pitanja, spremne dokumente, odgovore. A njega ne trebaš ići presjecati, a njega ne bi išao, znate šemu njega ne možeš presjeći jer je naviko, znači on ima puno više utakmica u nogama, ja bi išao na šemu. Je li stvarno nosio gajbe Šešelju, recimo, kužiš? To. Znači, on, to nije presjecanje, ga ne provocira, nego ga ideš. Onda zašto je rekao ono u Glini za ovih 100 muslimana? A to nikad neće pristati zato što... I on možda, on bi ti, znači, išao bi ga... E, to su ga pitali za Glini. Pustio bi ga 3-4 sata da priče, onda bi ga sljedeće 3 sata ispitivao. Znači, ne bi njega nijednom išao rezati. To za Glinu, za 100 muslimana su ga pitali 500 puta i on je to objašnjavao. On bi se digao još, onda bi ga ispitivao tako neka pitanja, ovako sporadično, pa da vidimo što će odgovoriti. I dobio bi neke, ja garantiram da bi dobio, pogotovo vi, u 6-7 sati razgovora s njim da bi dobili dosta... Ali neće on generalno, nama ni poslanici iz vladajuće stranke nisu htjeli da dođu, a kamoli on. Neće, običan neki... A ovaj Šapić recimo i ti koji su... Pa bili su dok nisu bili na vlasti, sad bili ne bi došli. Ona je Martinović, Klempavi, to je moje ime. Neće niko ko je najnebitniji u vlasti neće da dođe, jer njima politika se ne pojavljuju nikakav medij koji ima bilo kakve veze sa kritikom vlasti i to je to. Pa zašto da ugroziti sigurno primanje? A koliko se priča primanje? Po Hrvatskoj da je Vučić peder? Pa nakon ovo tvoga videa se priča, pa mislim da to nije... Ali znaju Hrvati da je Vučić peder. ne znam, jer ga treba pitati to. Znaš, ali dobro, za ovu Brnabićku... Dobro, ne, otvoreno lesbek, ali znaju Brnabićka isto peder. Ali ljudi tu opet isto ne kapiraju jednu stvar. Vučiću je super da se o njemu govori da je peder, kao što je bilo kom političaru dobro da se ljudi kače na te stvari, jer onda ne razmišljaju o tome koliku platu primaju, kakvim uslovima rade, nego dođu kući, radili su za neku crkavicu i kažu a, pričaju Vučiću da je peder. I onda se smeju u tome 15-20 minuta, zaspe, spavaju 3-4 sata, opet idu na svoj glupi posao, a Vučić ili bilo koji drugi političar ima neograničen priliv moći i sredstava. Ja bih prvi volio da se za mene priča da sam peder. Mislim, možda se i priča, ali ne bar ništa o toj, znaš. Ali da imam te privilegije koje ima on. Ja se ne slažem tu s tobom. Ali to bito. Ja se ne slažem tu s tobom. Ja mislim da, u teoriji se slažem, ali u praksi, u konkretnom slučaju njega, ja mislim da njega suštinski pogađa. Mislim da njega to nervira. Nervira i zato on toliko to pominje, da. Jer ima jedna strategija kad te kritikuju, to se na engleskom zove agree and amplify. Kad te nešto zajebavaju za nešto, ti se složiš sa time i namjerno to ističeš da bi ljudima to postalo dosadno i da ti ne bude slaba tačka. I razlog je što on toliko priča da je peder i to, zato što njega to mnogo nervira, on kad čuje Vučiću peder, u njemu se prevrne želudac, jer on bi hteo da njega gledaju kao mačo muškarca, bivšeg navijača, jakog lidera, ne kao neku pederčinu. To je suština. Da, kažem, da, jebi ga. Čak sumnjam da je, ali ono, ako to je uvreda, šta pa to je vaše da ponavljate šta je. Ma da. kako se zove, i
Kako je prošlo dve godine dok nisam bio ovdje u podcastu? Kako je vama išlo? Pa dobro, znaš, ono, jebi ga. Ste porasli? Pa, za vrijeme korone mi za svi, na generalno internet, YouTube i to. Zato su, po mom mišljenju, portali toliko rokali ove huškačke članke i ovo kao, naš paničarenje, vamo tamo, svi ćemo pomrijeti, slično, zato što diže broj klikova, jebi ga. Mi smo malo išli u drugom smjeru, ali mislim da dosta, u biti, zapravo, suma sumarum, da nije, ono, da je narasla cijela priča, ko što je vjerovatno i vaša, znaš. Jeste. Imate sad više voditelja, kako ide? Imamo, da, imamo. Imamo i možda moći se još širiti, neće, ali za sad je sve okej, okay, ono, da. Idemo, radimo, vjerovatno koji i vi svaki dan rokate, ono, svaka čast. Da, mi svaki dan dve emisije, da. No, mi svaki dan objavljujemo jednu u 9 ujutru, imamo drugi kanal Nauka i Misterije Balkan. Da, vi baš žestoko pegate. Koji isto svaki dan jednu emisiju, tako da ima tu materijala. Da, pa to je onako... Nauka i Misterije smo otvorili jer je bilo jako puno zanimljivih stvari, koje, nažalost, zbog nedostatka prostora, nismo mogli da objavimo na glavnom kanalu, a koje su ipak zaslužile da budu, da ih neko čuje, i zato smo otvorili taj drugi kanal, da bi jednostavno i te priče, koje se uglavnom tiču stvari vezanih za misterije, da mogu da se čuju, tako da nam je to drugi kanal. A ono, mislim, na kraju, vidit ćemo sad uskoro i u Q&A ovaj pitanje gledatelja, pretpostavljam da ih ima dosta. Ono što zanima ljude, kako kažu, ima li para od toga, jarane? Ne toliko, znači, čisto da kažem u vezi tog dela, ima li para od toga, ni približno koliko ljudi misle, zašto? Postoji nešto što se zove click through, onaj rate, onaj. On CPM, on je jako slab u Srbiji, nije kao na zapadu, mi nemamo nikakve sponzore. Nama je jedini izvor finansiranja taj YouTube. Srećom, pa imamo jake preglede, pa na konto vrlo, vrlo jakih pregleda i puno gledanja možemo da pokrijemo troškove produkcije, ne znam, moju platu, njegovu, montažera, dizajnera, kamermana, sve te stvari, prostor, gorivo i to. Ali nemamo mi neke, kako se zove, basnoslovne pare od toga. Ja sam imao prilike da putujem, zato što me ljudi zovu džabe da putujem ovamo, onamo, zovu me na konferencije, na razna mesta i to. I onda su na kontu toga ljudi mislili da se mi kupamo u nekoj lovi. Nema tu uopšte toliko para. Da, vidite novinske naslove, recimo Baka Prase, ne znam, kupio Porschea, ovo ono. Oni stvarno imaju te pare, zašto? Ali oni imaju preozbiljne sponzore, oni imaju neke sponzorske ugovore koji su na mnogo velike cifre i oni godišnje zarađuju velike pare. I onda oni stvarno imaju te pare. Mi nemamo, ja evo na svako snimanje dolazim gradskim, ono, kako se zove, ono, nemam auto, patike koje nosim, evo ovo je Adidas, 3000 dinara kupljen, oko 30 evra, 20 evra plaćen. Na Tajvanu proizvedene. Pa dobro, nema veze, sve se danas proizvodi u Aziji, jako i treba se proizvede. Tajvan. A on je Kinez. Na Tajvanu se ne proizvodi. On je Kinez, Tajvan je država. Što je kod da kažeš Kosovo, u Republici Kosovo. Proizvodi se uglavnom Indonezija, Bangladeš i to nešto malo Kina. Nemaš na Tajvanu. Ja, Tajvan nije država. Dobro, Tajvan ni sebe ni ne smatra državom. Samo da kažem, okay. Tajvan zvanično sebe smatra Republikom Kinom. I Tajvan nikada u svojoj zvaničnoj politici, čak i oni, ne tvrde da su... Ajmo se vratiti da pusta to. Da su nezavisna država. Ako bude pričao još malo, ja ću mu platiti neke pare nakon emisije. Da. I vam što ću kažem, poenta cijele priče... Poenta cijela priča, platite im na račun, ljudi, donacije. Ne tražimo, nikada, samo ti kažem, nikada ne tražimo donacije, ništa. Ali šta je poenta? Nemojte da nas mrzite, jer ima puno ljudi koji, ne znam, ono, uzmu, pošalju mi, ne pošalju poruku, ali pljuju ono tipa lako je vama, vi mlatite lovu, ja se ovdje mučim, radim za 300 evra, vi ste u ozbiljnim parama, ovo ono, pa me neki lik startovao pre neki dan i kaže, čuo sam ono ti 5 soma evra mesečno, ono, svaki mesec, kažem, nema, volite kurac 5 soma evra, ima svaki. Nema tu toliko para. Moja plata lično je nešto malo iznad prosječne plate u Srbiji, koja je vrlo bedna. Prosječna plata u Srbiji je 400 evra. Ja imam nešto iznad toga, možda imam još 50% iznad toga. Ali nemam ja, ne znam kakve pare, niti ja zarađujem, ne znam kakve pare. Hvala Bogu, eto, zahvalan sam. U smislu da vrlo lako mogu da zaradim novac. Ne moram da radim 8 sati dnevno, lepo mi je, snimam, bavim se onim što volim. I to zadnje mi je najbitnije od svega. Ali nema tu sad ne znam kakvih para. Između ostalo, glavni razlog je što nema takvih para jeste, mi imamo mnogo kontroverznih tema. Politički kontroverznih,
društveno kontraverznih, bilo da je vezano za istoriju, za teorije zavere, za međunarodnu politiku, za odnose u regionu. I jednostavno, za sada, koliko smo vidjeli, nijedan sponsor neće staviti reklamu na tako kontraverzan sadržaj. Iz tih razloga mi nemamo pare, jer, recimo, ovaj podcast Inkubator je super, ja vas mnogo volim i to, ali vi imate malo onako opušteniji koncept od nas. Vi da rokate svaku emisiju, ono, krenete od početka do kraja i to, ma vi ne biste imali ništa ovdje, kakvi sponzori. Dobro, meni se ne bi dalo ne voliti, ja sam u biti što sam htio tako, neka malo ovako. Ne, ja vas poštujem, ja nisam protiv vas, ja ne kažem kao kritiku. Kažem, ne, kao koja si EG radiš mainstream, pa onda malo ubaciš ovo jer... Jeste, vi imate neki opušteniji koncept. Mainstream publika posluša nešto što ne bi slušala. Jeste, mi smo napravili da bude tvrda priča, koncept i to je to. I to je to, i takva je situacija, onda mi nemamo sponzora. A mi se ne žalimo, ja okej, nemam ja nekih financijskih problema. Ali u principu, da ljudi ne misle da smo kao baka prase, nema tu toliko para kao što ljudi misle, to je entuzijazam, volju, imamo da isplatimo te plate i mi smo zato... Pa dobro, ali vidi, dobro je. Jer ja sad trebam da skinem patiku, da pokažem gdje ih proizvedu. Ali vidi, dobro je ako kad sadržaj koji kaže Vučić da je peder, dobije 600 eura, a onaj sadržaj koji kaže da je Vučić heteroseksualac, odnosno SNS sadržaj, dobije 400, to je dobro. A dobro, ali bitno je da ljudi znaju da je Vučić peder. Dobar zaključak. Zadnja tema prije Q&A-a, što kažete na transfer tisućljeća? Romano Bilinović u Trilj prešao. Šalim se, ovaj Messi u Paris Saint-Germain. A i ti ćeš o tome. Pa iskreno ja fudbal stvarno ne pratim, tako da meni to jesu sulude cifra. Mene jedino zanima da li konkretno Messi ili Ronaldo, ta dva igrača znam, mogu da percepiraju taj novac. Postoji, to je pitanje, da, kad dobiješ tolike pare, da li ti imaš svest o tome? I da li zaista imaju taj novac, da li su to neke fiktivne cifre na računu? Ne, imaju novac, računu, ali da li imaš svest o tome? Šta rade sa tim, znaš? Ja... Pa dobro, Dončić je za 200, još nešto milijuna. Znaš zašto ti to kažem? Ja mogu i uvjeren sam Severina koja je pjevala na potpisu ugovora da percipira 200 milijuna, ja sam siguran, ja sam. I vjerujem da je Dončić percipira te novac. Jer dobro, gledaj pošteno. Imaš... A i Mesiju će Shakira pjevat, pa vjerujem da je ona percipira. Ne znam, kupit ćeš stan za 500.000 na Beograd, na vodi, kupit ćeš stan ćalu, kevi, sestri, ako imaš 2-3 švalerke, ženi, ali sve ti se uklopi u najviše 5 miliona. Šta nakon toga? Ja bih vjerovatno i dalje išao, jeo palačinke od 2 evra u fast foodu i to je pa to. Pa Jokić je neki, šta je kao teturo nešto, kao, bio, kao pazi, bio u gradu, u klubu i sad ljudi napadaju ga kao... To je juče izašlo, šta se napio, pio, mislim, pa čovjek... Normal van sezone, čovjek se zajevao, ima pravo nešto ovo će. I još me jedna stvar zanima, da li ti ljudi kad budu načisto, da li ih neko voli zbog novca ili naprosto zbog njih samih. Mislim, mi taj problem nemamo. Dosta, samo da, izviniš. Moje život svičarska, kako. Da, ali dosta ih ljudi stvarno voli zbog njih samih, jer oni su idoli, to je ono, oni su mislim, kao mislim ljudi koji ih bliže znaju. Ne mislim sad na ljude koji gledaju. A jebili, to je zajebano, ne znam. Ja bih volio da imam te probleme. Ja mislim da to ovisi puno. I ovisi puno stila života koje vodiš. Ovisi stila života. Ajde, svi ćemo zaključiti. Podsjetim gledateljima, Logitech-ov miš, Links, naš partner daje najboljem, odnosno vi ćete dati, pardon, najboljem pitanju u Q&A-u. Pripremite se, postavite pitanje na Patreonima i na drugim platformama. Vraćamo se kroz par minuta. Ta-raum!